Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Pre no što najavim naše današnje gosta, htio bih da vam ponovim ono što sam pričao i prošli puta, to je da smo u neko proteklo vreme pripremili jedan potpuno novi paket edukativnog sadržaja koji ćemo isključivo plasirati na Patreonu, znači na platformi gde vi morate da se pretplatite da bi mogli da jednostavno konzumirate taj naš sadržaj. Na Patreonu će i u nekom narednom periodu biti dan ranije epizoda. Ono što se tiče našeg edukativnog sadržaja, znači pičite na Patreon, tamo će u najskorije vreme biti plasiran taj naš edukativni sadržaj. Ukoliko vas je to iznenadilo kod nas na našem YouTube kanalu i to vam se dopalo, sada ćete moći da proširite znanja iz tehnika učenja, samog engleskog jezika i tako dalje i tako dalje. Što se tiče, da kažemo, link ka našem Patreon profilu jeste u opisu svih naših epizoda. Znači, pičite tamo i sačekajte naš sadržaj, mi ćemo ga promovisati i na našim društvenim mrežama, tako da, eto. E sad, što se tiče naše današnje gošće, to je Ana Đolić ili Bebić, poznatija kao Bebić. Jednostavno, sa njom, nju ne moram mnogo da predstavljam, sa njom smo pričali o raznim temama, pričali smo o njenoj karijeri, pričali smo o operaciji Triumf, koja je bila neka prekretnica u njenoj karijeri, tako da, eto, uživajte u našem podcastu, opustite se, naravno, nemojte zaboraviti da umenite subscribe, što bih ja rekao, vas ništa ne košta, a nama mnogo znači, podržite nas i na taj način, tako da, opustite se, uživajte na današnji gost, Ana Bebić, ili Đolić. Treba. Ali s tim da imaš strava goste i ono, da, pa dobro, nešta, mislim da je sada taj podcast kao kultura, kako se zove, aj čekaj sa krenu, pa ćemo nastaviti priču. Taj podcast kao kultura je sad ono posto boom i onda ljudi čak kada ih zoveš u goste, oni žele da dođu, znaš, nikada, mislim, nisam imao toliki problem da kada ljudi vide poruku na Instagramu da mi ne odgovore, baš su retki koji ne odgovore, znaš, ili i čak i ti ljudi koji ne odgovore vidim da se ne pojavljuju uopšte u medijima, znaš, znači da. Čak ni na televiziji, a sad je posto kao kult, to i kao pa jeste, ali znaš što, danas dosta voditelja te uopće, možda ću zvučati grubo, ali te ne sluša do kraja. I znaš, kao, i oni znaju šta treba da te pitaju i oni prosto završe s time i to je to. Nema više šta ti da se objašnjavaš. I ono, sve nekako brzo i daj da bude onako živo, da bude veselo, da bude, ne znam, nešto interesantno i ćao. Da, da. Znaš, nema više. Pa ne znam, i podcast kao forma jeste popularan baš iz tog razloga. Zato što su novinari, ono, kao, oni ti postavljaju pitanja i ti sad kao na to odgovaraš i oni uopšte kao da te ne slušaju što ti kažeš. Ne, sljedećem pitanju, šta treba, da li, kako treba da se montira, sljedećeg gosta. I onda prosto se bude žao, ali nije kad imaš potrebu da nešto ispričaš, valjda te neko zvao da te čuje, a ne da vrati tu se pojaviš i budeš fini kao... Jeste. A koliko ti gledaš podcast? Pa ja volim stvarno da gledam podcaste. Dosta mojih prijatelja je radilo to i onda sam stvarno s guštom pogledala. I ovo, strava mi je to generalno. I volim mlade ljude koji su željni dokazivanja i željni da pokažu naš drugi ljudi na drugačiji način, inako da ih saslušaju kao što smo i rekli, tako da baš volim da gledam. Da, pa dobro. A reci mi, gledaš ono strane ili domaće? Ne, ili... više sam na domaćima, iskreno, više sam na domaćima i vidim da sad sve više i više, čak sam vidjela dosta PR-ova koji su počeli time da se bave, ono, znaš, prioritetni posao bio PR i onda kasnije su skapirali da mogu, em da lakše dođu do nekih ljudi, em da ono, to nekako drugačije postave, to mi je cool skroz, tako da... Mikrofon, aha. E, tako, da. Dobro, ništa. Dobro, ništa. Nešto sam sad htio da te pitam, pošto smo već krenuli da snijemo, kad sam lupio klapu, otišlo je sve. Htio sam da vidim, obično kada počnem podcast, ja pitam ljude kako su, ali po tvom osmehu i tako, dobro, to tebe, ono, kako da kažem, svaki put, sad kad sam pripremao emisiju, svaki put kad sam gledao, ja sam oduševljavao tvojim osmehom i to mi je nešto ono kao, Ana, to je to. E sad, interesuje me, da li misliš da današnje vreme ljudi to postavljaju kao čisto formalno pitanje ili stvarno žele da te saslušaju, stvarno kako si? Pa, znaš šta je nekako najjače što se tiče tog pitanja kako si? Zato što ja 70% intervjua koji krenemo uvijek me pitaju nešto privatno,
Pitaju me, naravno, 90% stvari ih zanima šta ja radim i kako mi je muž, kako su mi djeca, da li imam neki skandal, da li... I to je. I onda nekako uvijek kad me pitaju, a šta bi ti voljela da te ja pitam, ja kažem, dobro, ajde, pitaj me kako sam. Ali ono, znaš kao, ali mislim da je to danas više postala ta neka forma, ono, neki jeste. Uvod. Mislim da mi u suštini najviše prijatelji pitaju kako sam i oni nekako osjete kakva je moja situacija kad me samo vide. Mislim da čak i ne treba da bude to pitanje. Ali lijepo je sam taj moment ono kako si nekako, ajde, neko se interesirao barem 2 sekunde. Da, meni je to uvijek ona neka priča koju se meni desila. Ja ne mogu da kažem, to sam se ja zapitao neko skorije vrijeme. Znaš, postavim ljudima pitanje kako sam, kako su, da. I onda jednostavno kao da pretrčim, kao da im nisam možda postavio to pitanje, i onda mi se desila jedna neprijatna situacija u liftu, gde, dok smo još živjeli u gradu, ulazim u lift, ulazi komšinica, ono, ja kažem, kako ste komšinice, znaš, čisto formalno ništa, ono, kad je ona krenula, i sad ja sam se u trenutku isključio, znaš, kad sam se isključio, i ona ženila krenula priča, ja kažem, pa dobro, i ona, ja u tom trenutku, ono, krajičkom uva sam ja čuo šta je ona meni pričala, ali to, pa dobro, kao, znaš, ja shvatim da sam se ja tako izblamirao, baš zbog toga što sam se ja potpuno isključio, ja sam ti postio to pitanje i ja, kao, idem liftom, 9. sprat, kao da. Ali ja mislim, da je to kako si postao, kao, vidimo se na kafi, tu ti je isto taj moment, ono, znaš, kao, vidiš nekoga kao jedva čeka, ono, mislim, drago ti je da ga vidiš, naravno uvijek ide kako si, šta ima, da. Niti čuješ šta, ni kako, i vidimo se na kafi i više se nikad niti vidite, niti čujete i to prosto, ono, mislim da je to je sad postalo tako. Druga stvar koju sam teo da te pitam, pazi, primetio sam, gledao sam naravno sad kad sam pripremao emisiju, intervjue prije 11-12 godina. Potpuno si izgubila akcenat. Jesam, da li znaš da sam ja isto. Ja sam neki dan gledala neku emisiju, mislim da je kod Ognjena Amidžića je bila, i ono, čujem sebe kako pričam, kako odugovlačim, kako to se nekako... Ne znam ni šta da odgovorim, nekako presmiješno. Ali znaš šta je bilo najjače? Ja kad sam došla u Srbiju, meni su mi pitali jesam ja iz Čačka. Aha. To je bilo prvo, onda su mi pitali jesam li iz Užica. Aha. Užice i Čačak su ti bile, eto, moje mjesto. Zato što sam ja dosta toga izmiješala. Ja sam Neretvanka i onda smo mi podgranični grad i mi smo dosta pokupili te Hercegovine, dosta tih njihovih naglasaka, i onda je u mom jeziku je sve izmiješano. Ja mislim kad mene ljudi čuju u Hrvatskoj da kažu, brate, vidi kako pričava seljanka, a vama je ovdje svima to simpatično i onda je to onako interesantno, tako da ono, mislim da u Hrvatskoj baš nisu fanovi kako mi dole Neretvani, to jest jug kako priča, tako da prosto strava mi je što sam najde ovdje popularna sa svojim govorom koji je ni vamo ni tamo, ono. Ali moram, ja sam već ovdje, ja mislim 12 godina i ono, prosto moram pokupiti neke riječi. Ja, dosta mojih prijatelja kaže da sam ostala u priči ista kad sam dole, ali se ja jako brzo prešaltam na ovo ovdje. Sad skapiram da svom sinu kažem, hoćeš li pit mlijeko? A ono, mislim da ono sam u životu pomisla, ne da neće to nikad reći, nego će biti mlijeko uvijek. I onda sad kad mi sin dođe u Hrvatsku, pošto, by the way, djecu će mi u julu će mi ih tući kad dođu u Hrvatsku, a u septembru će ih tući u Hrvatskoj, a u septembru će ih tući kad dođu u Beograd. Zato što će ono pokupiti sve naglaske i ona jadna moja djeca. Ali dobro, A kako identitet? Zato što meni je uvijek to zanimljivo, ljudi koji se odluče da iz svog rodnog, ajde da kažemo, rodnog mesta, grada, pređu sad negdje drugdje, onda su uvijek kao, znaš, ovdje su došljaci, na primjer sad u tvom slučaju ti si u Beogradu uvijek kao pod navodnicima došljak, a kad odeš tamo vidi ova Beograđanka, znaš. Oh, yes. I onda kao, znaš, uvijek čovjek mora neko dokazivanje, znaš. Ono. Jeste, majke mi, to stvarno, znam da sam jedan period baš bila ono prepadnuta da li nešto krivo ne kažem, da ne kažem nešto da ne zvuči hrvatski. Znaš, to me baš opterećivalo, zato što ljudi su jako, ne mogu da kažem nego... Ne znam ni kako da objasnim, ali teško je to nekako... U pogledu im vidiš osudu. Da, baš to ono, baš je teško. Meni, na primjer, nikad nije mi problem da mene neko pljuje, jer ipak ovo je bio moj izbor. Tako je. Pa gdje god da odem, gdje god da odem, to je moj izbor. Ali mi je to jako teško palo, jer neko je bio negdje prokomentirao nešto vezi mog oca. I mene je to sad, ja sam 3 dana plakala, zato što ono prosto, moj otac nema veze sa tim. Ono. To je prosto, ja sam došla i rekla, ja hoću da idem tu i tu i čao. I onda mi je to baš bilo nešto teško, ali sad sam prosto prelomila u glavi ovo, nema više problem, ljudi su ljudi, više nikoga. Mislim, nisam ja nikad, nisam ni odgajana tako da dijelim i po vjeri, nacionalnosti, prosto
Da, sa takva sam i ona. I onda mi je tako nekako drago što sam sad u glavi skroz čista što se tiče toga, da baš nemam problem nikakav. Moja žena je iz okoline Siska. Da, i zato si ti mene zvao. Da. Dobro. I onda ja sam imao veliki problem, pošto njena sestra rođena, ona se skroz prešaltala, ona, znači njoj su palačinke, mleko je mleko, nema naš. Dok moja žena, to su ljeuše, lače, znaš, sve te neke stvari, i onda ja dok sam pohvatao da je palačinka ovo, da je ovo, znaš, i onda sad joj kažem, mislim, jeste možda ružno, možda će sad to ružno zvučati, ali ja njoj kažem, moraš da se, nažalost, prešaltaš, živiš ovde, naše dete kad budu otišla u osnovnu školu i sad tako nešto kaže, naš deca su okrutna. Yes. I oni će nju da osude zašto ona rekla, ne znam, kruh umjesto hleba. Iako to ja ne smatram da je uopšte pogrešno, svako može da se izražava kako hoće i moj stav je po tom pitanju jasan. Ali, znaš, nekako, kako ti se boriš sa tim u vaspitanju svoje dece, znaš, oko realno tih nekih stvari koje izgovaraš? Pa ja iskreno mislim da su djeca genijalna, znaš šta, ja mislim da će moj Matija sa mnom pričat kruh, a da će doći u školu i reći hleb. Aha. Ja mislim da oni jako dobro to znaju da hendluju, da, i mislim da i vidim to po njemu nekako, ono, kad priča sa tatom i slično. Tako da mi je to strava i nekako mislim da će stvarno oni to dobro da ishendluju. Sigurno će mi tu i tamo izgledati. Ali ja sam ti nekako za ono, poštuj tuđe, ali čuvaj svoje. Ali mi ako izgubimo svoj identitet i sebe, ko smo mi, znaš kao. Ja prosto nikad neću da ono, meni kaže Ivan kao, pa ti sad udana, ode, ti si Srpkinja. Ja sam Hrvatica, kako god mi da ga okrenemo. Razumiš me, a ja volim Srbiju, poštujem i volim svoje prijatelje, moja porodica ode, moj život je sada ode. Ali stvarno nekako, nemam pojma, meni je to, tek sam sad skapirala da mi je to u biti potpuno nebitno, razumiš me? Pa jeste, mislim i meni isto, mislim, znaš ono, da si se udala za nekog crnca, opet bi, mislim, isto bila bi Hrvatica, ali bi živjela tamo u nekoj Nigeriji, pa, znaš, ono, poštovali taj narod, to je meni super. Reci mi, kakav ti je šok bio kad si dobila prvo dete? Sad smo malo prepričali o tome. Mislim da je prvo dijete stvarno jedan šok za ženu. Vi muškarci nekako to na drugačiji način doživljavate. Ja najprije njega, ono, mi žene nekako, ne mogu da kažem sad, mi smo 100% u tome, naravno da nismo. Ali opet je potpuno drugačije. Drugačiji je odnos, briga i sve. Ja kad sam dobila njega, ja mislim da sam 2 mjeseca sigurno bila u nekoj mini depresiji. Zato što... Pa to je na post. Pa da, ali to se toliko nije ni odražavalo kod mene, koliko je mene bio u glavi taj moment da ja ne mogu da više izađem iz kuće duže od 2 sata. Aha, pa da. Jer sam ja i dojila i nekako prosto to sad dite zavezano za tebe i doviđenja. Moj Ivan je šta, bio kod kuće 10 dana i nastavio da ide na posao, nastavio da ide na trening, da se viđe s drugarima. A ja ništa, ostala kila, dobijem neko malo dijete s kojim ne znam šta da radim. Koliko god ste vi kao spremni, vi niste spremni za to što vas čeka, ali je to u suštini neki period učenja. A drugo dijete se samo... Ja, s drugo dijete, ja ne znam, ja sam, mislim da, i to bi svima, i tebi isto preporučujem drugo dijete, nisam ti stigla to reći, ali drugo dijete, taka milina, ja ne znam, ja kako se on rodio, s Matijom nekako sam se upoznavala s tom ljubavlju, upoznajte se s tim odnosom, s tim djetetom, upoznajte se sami sa sobom, da vi više niste samo, ja više nisam samo Ana, ja sam sad Ana mama, džaba, to je tako. Ali s drugim djetom, on kako je izašao iz mene, ja mislim da sam ga zavolila nekako. To je odmah bilo. Nekako došla, dovela ga doma, znam sve šta me čeka. Nisam trebala za sterilišem, ne znam, bočice narednih 7 mjeseci, nego doslovno ono, padne duda, tako je, puhneš i doviđenja. Nekako, ne znam, sa njim je bila baš mi je uživanje. Ja nekako ne mogu ni da se sjetim tog nekog, iako on ima tek 1,5 dana, imam oće da je 1 dana ovako proletilo. Dan danas ne spava, još uvijek se budi, ali dobro, mislim, spavat ću kad odu iz kuće, pošto mi baš ono prijateljica kaže, moj Ana imaju ono, fazon idu drugi, treći i osnovne, dan danas se ustajem da ih pokrivam, da zatvaram prozore, ili ne znam ti nije, da provjerim šta je. Da sam ti lepo rekao, posle 15 godina ti bude bolje. Da, ali dođi ti 15 godina, ali oni su stvarno, ja ono, ne znam, ja uhvatim sebe da sada nekako planiram sve da njima bude okej, ono, mislim, pritom idi meni bude lakše, da se mi ne razumijemo, nisam ja sigurno, je samo djeca, naravno, svi smo mi pomalo i sebični, ali vidim da ono, sad je da čekam da ih odvedem u igraonicu, najprije znam da će se oni tu veseli, da će se igrati, da će biti strava, a pritom ću ja moći da sjedim i da ne radim ništa.
i da ih gledam. Ali ne, nekako, stvarno, oni su predivni, ja dan danas uvidim sebe kako ovo, ne znam, oni su nasmijani, nešto se igraju zajedno, ja krenem da zahvalim se, ono, Bogu i što mi je uopće dao ih, Ivanu, što mi ih je napravio, da oprostiš, i ovaj, i super mi je, baš ma, ih super, volim. Ma, mislim, i djeca je... su stvarno, koliko god su baš briga i non stop posao, oni su... Ja ne znam, neki dan sam poslala mužu poruku kao fazonu i rekla sam, mene oni tako čine sretno. Mi da, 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 pa jeste. To je to tako, to je neobjašnjivo, znaš kao, ti nekome konstantno moraš, prosto ti vraćaju ti zagrljajima i poljupcima, razumiješ me, ništa drugo, to je samo ono... Pa to sam ja rekao ono kad smo pričali balans. Da, znaš, da. Ovamo s jedne strane briga na kantaru, ovamo s druge to nešto maženje, ljubljenje, to grljenje, to nešto što ne može niko te kupi, niko ne može tako te zagrli. Ne. Nemamo šanse, ni otac, ni majka, ni žena, niko. Ovaj, dobro, reci mi, ovaj, primetio sam u razgovorima da ti ne smeta kada ti neko, kad te neko najavi kao Anu Bebić i ne ispravljaš. Pa ne ispravljam zato što prosto me ljudi tako poznaju i tako su me upoznali. Ono, ja sad vidim na Facebooku kad nekim ljudima čestitam rođendan ili nešto kao Ana Đolić, nikome ne odgovara ništa. Onda kasnije nakon fazom dva mjesta, a to si ti Ana kao, znaš, prosto ljudi se nisu upoznali sa Anom Đolić javno, nego su se upoznali sa Anom Bebić. I sad ja nisam tolika zvijezda pa da ja namećem a svoje novo prezime. A kad si promijenila na društvenim mrežama prezime? Mislim da sam fazom sutra, aha, nakon dan dva sam promijenila na Ana Đolić. Ova, i moj muž je bio, Ana, ako ti nemaš plan da mijenjaš prezime, mi nema šta da pričamo, kao, možeš slobodno da kreneš. Tako da je nema, to su muškarci. Ali ja ne znam, ja volim da moja djeca ima isto prezime kao i ja volim da imam prezime kao i suprug, možda malo zvučim. Onako. A dobro, opet su kratko je. Isto je, da. Jeste. Isto će mi djeca kada ono krenu da ih ispitivaju, bit će na početku, neće biti pri kraju. Znaš, ono, kad krene razred lista, dnevnik i kao, ajde da krenemo iz početka. Ja sam bila B i druga sam bila i uvijek sam, ono, tako je, ajde idemo sad ispitivanje. Ne. Tako da, eto, ni moja djeca neće imati te sreće, jer su na dž i to je blizu. Da, isto, tako da. Ja sam bio 13. u dnevniku u osnovnoj i 13. dnevnik ja sam na Sijević, to je sredina. I uvijek sam bio 13. u dnevniku. Znači, osnovna, srednja, uvijek. I imao sam tu sreću, što kako krene spred... Znaš, ona, neko se je napravio pametan, ja mislim, jednom u srednjoj, pa rekao, ja krenem od sredine. Tad mi izaš, ali inače, uglavnom sam se izvlačio, znaš, uvijek zvoni tu negdje. Da. Ne, meni je bilo, ja sam uvijek imala plus kad bi bilo, ajde idemo na otvaranje. Aha. Onda sam ja na početku, pa ja neće odmah prvo da otvore, pa onda ono ovako prebaci. Onda, tako da sam tu onako, ali kad krene iz početka, zaboravi, kec mi negine. Ono. A reci mi sad, eto, pričali smo o deci, pričali smo sad i o tome koje si bila u dnevniku, kako pamtiš svoje djetinjstvo? Pa, strava. Ja baš volim svoje djetinjstvo, zato što smo mi odrasli tako u jednoj ulici koja nije bila toliko prometna i bila je puna djece. Ono. Moje društvo iz djetinjstva, svi smo bili tu par godina i baš nas je bilo puno. I onda sad, jedan period se napravio baš neki razmak, tako da u ulici nije uopće, sad, ono, do prije 3-4 godine nije uopće bilo djece, sad je opet krenuo. Dogodila se smjena generacije, tako da je super. Ali mi je djetinjstvo bilo top. Mi smo non stop bili na ulici, non stop smo se igrali. Mislim, djetinjstvo je bilo drugačije nekako. Ne mogu ja sad da se žalim, kao, mi smo ipak htjeli da tehnološki napredujemo i da, jel ti ga se budućnost događa, kao što se i događa sada, naravno, sa svim ovim tech momentima. Ali ja sam imala super, mi smo, kažem ti, igrali se, ne znam, žmurke, igrali se love, igrali se žandara, ne znam nija čega sve, i tako da smo baš imali super. Čak sam imala, kao mi cijelo društvo smo odgajali neku mačku, pa su nam neki klinci zadavili, pa smo pravili sahrane, pa smo pecali ribu, pekli je ispod, ne znam, stepenica, onako, super mi je bilo djetinjstvo, baš super. I s tim da sam ja na Neretvi, ljeti bi ono, ne bi se išlo na more, nego se kupaš u Neretvi, ja koja je ono, fazon 18 stupnjeva. I ono, kad sam ušao, ja sam u Mostaru ušao, kako se zove... Jesi skakao? Nisam, nema. Ne pika ti se to ništa, nemoj ni da pričaš. Ali sam probao da uđem u ono, majko moje, zamanem jednom, a ono kao da osjećam da mi ledi. Znači, ono u životu ništa hladnije još bio, to je nešto bilo oko mog rođendana, znači neki 12. 13. Avgust.
Znači, ono pakao, da bude najtoplije. Ono pakao u Mostaru, ja koliko sam nešto razumem, Mostar i Podgorica su u bivšoj Jugoslaviji bili najtopliji gradovi. Pa ono. Jeste, zato što je to nekako kotlina, taj, mislim da peče i sa neba i sa zemlje. Znači, ono je katastrofa, ono, plus 50 bilo minimum. Ono, ja ulazim. I sad, da li je to, znaš, ta velika razlika između, da. Znaš, vode i ono, ali ono je bilo haos. Jeste, malo dena je baš. Još pritom, Neretva jako nosi, onda ti uđeš ovdje, ono, ne znam, zaplaš dva puta, završit ćeš u drugom mjestu. Tako da, da uopće nije ono, nije naivno, ali dobro, mi smo bili dica koja je nas bilo briga da li je hladno. Ja kad vidim sada moje male nećake koji imaju 5-6 godina, ono, meni se ne ulazi, oni ne izlaze iz vode. Njima je uvijek toplo, njima uvijek odgovara, ali to smo i mi bili. Smo pa dobro, mi to su, znaš, to je... Prosto... Kako kažem sad, eto, to, vraćamo se na tu decu, ti stalno imaš brigu, jao, da se ne prehladi, jao, ladna voda. Ja gledam, znači sad smo stavili smo ovaj bazen ovaj, tamo, ono ako nije 30 stepeni, ne možda ulazi, brate, tu nema. Ista stvar, ali to smo mi, izvini zbog ovog pomicanja sa mikrofona, ali mislim da smo u suštini to mi krivi, zato što ja isto prva, jao, malo im je hladno, daj da ja dogrijem, malo da ja sredim. Na kraju, ono, dijete mi, ono, mi došli u Hrvatsku, nam ono neće da uđe u vodu. Da, razumiješ da neće da uđe uopće, ono, hladno mu je, ćao. I sad ja moram da smišljam, iću da ga vodim. A gdje idete na more? Pa, ove godine smo bili u Hrvatskoj, bili smo na tom otoku Ugljanu preko puta Zadra par dana i onda smo bili kod mojih u Metkoviću, pošto je Metković 20-30 km od mora i onda bi tako ručaš, djeca odspavaju, onda ispremiš i ideš na kupanje. Pa super. Tako da je super. I baš ima jedno mjesto, Ušće Neretve, Ušće Neretve baš, i inače se zove Ušće, i tu je ono pjesak. Možeš da šetaš fazon, ono, ne znam, 5 km, koliko je plitko, a more toplo, pretoplo. Da, to vjerojatno ko ono Ada Bojena. Da, to je taj fazon. I ima dosta kajtera i svega i kroz je taj neki fazon. I za djecu je bio raj na zemlji. I onda smo mi baš tu često bili. Jer sad, kažem ti, samo se prilagođavaš njima. Kako će oni da reagiraju. I sam je najjače kad ono, šta god ja nešto radim, ja se razmišljam, jao, kako li će Matija i Andrija da reagiraju na to? Da li će oni njima da se to svidi? Oni budu ono, reakcije bez. A ja se ono uzbudim cijela. Kao, jao, sad kad vide snijeg. Ono, Matija neće da ide na snijeg. Ja, onda... Mene to najviše plaši. Ja sam ja strastveni skijaš i ja samo čekam da mi Una kaže, evo, beži kako skijem, je ladno, beži. Ja ću se upucati, jer ja sam suprugu odveo na Zlatibor i rekao, otišli smo tamo na Tornik, odmah sam našao smeštaj pored i rekao sam, ovo ti je dan odluki. Kao, ako ti se svidi skijanje, prosim. Možemo dalje. Možemo dalje, da. Šalim na stranu, ali ovaj, stvarno je ona se volela, sad je već i ono, strastvenije skijaš od mene. Ali skija ili borda? Ne, skijamo. Da. Skija, ovaj, kako se zove, i sad samo čekamo dete da nam kaže, ma kako skijanje, jer ona je devica, Una je devica i onda ona sve, znaš, ono, umaže ruku, to je već tata peri ruku, znači nema, ja rekao sad ona i sneg, to će da bude pakao, ali ajde vidjet ćemo. Dobro. Ne, da, iskreno više mislim da je malo i do nas taj moment da i mi usadim u tu neku ljubav, ali na neki neagresivan način kao ja, pošto ja maltretim, voli snijeg, što ti se ne sviđa, ali mislim da je to taj fazon, znam dosta mojih prijatelja da ono su u fazonu kao ja idem na snijeg od mali nogu i meni je draže tačno. Ono, zimovanje nego ljetovanje. Tačno, isto. Tako, ja na letovanje idem samo zbog žene. Inače, ja na letovanje ne bišu uopšte. Ja se sjećam, pa to sam i pričao u jednom od ovih podcasta, baš Milan Kalinić je rekao kao, ti imaš kod dece kao dve opcije, ili što me nisi terao, ili kako se zove, hvala ti što si me terao. Znači, to su jedine dve opcije koje ti imaš kad poraste dete da ti kaže, znaš. I, i baš sam njemu pričao kako sam za 18. rođen, isto slavim 18. Ja i ti smo slična generacija i onda u to vreme nama je bilo sve. 18. rođendan, to svako je morao da slavi. I, i ja nisam teo i tad sam dobio 1000 eura, to je bilo 2003. godine. Dobio sam 1000 eura, ja sam mjesec dana te godine, ne u kontinuitetu, ali ono, išao sam, čak sam i tati platio ono, Borovec ili, ne, bilo je, ne, mislim da je bilo Banjsko. I platio sam njemu i rekao, ponesi samo džeparac za nas. I to je to, znaš, tako da sam, ja skijanje obožao. Mnogo da se vratio mi na tebe. E, ele, reci mi sad s ove distance, kada se okreneš ono, iza sebe i to, koliko primećuješ nekih, da kažemo, aj sad pričali smo o tvom vaspitanju, ali koliko primećuješ nekih stvari koji su ti roditelji onako usadili.
Pa mnogo, iskreno mnogo, zato što sam ja generalno iz velike porodice, imam i brata i sestru. Aha. Ja sam najmlađe dijete i onda nekako valjda su mene najviše propustili. Ja sam se sama odgojila, kao što će kod mene ovi moji, tako sam i ja. Ali vidim te neke moralne stvari koje su mi roditelji usadili i to najviše im na tome zahvaljujem, na tom nekom odnosu prema samoj sebi, što mi je to super. Ali i vidim nekako kako i ja želim prema svojoj djeci te neke stvari. Naravno, svi smo mi griješili, tako su i oni. Nekad bi volila da su me više tjerali za neke druge stvari, da bude malo upornija, pošto ja sama po sebi sam onako dosta letargična. Više da su me tjerali. Bio si prav. Malo sam ja sama po sebi letargična i volila bi samo to da sam malo upornija. Mislim da sam upornija da bi mi nebo bilo samo granica. Ovako sama, ja sam sebi najveći neprijatelj. Iskreno najveći neprijatelj, kad mene pitaju uvijek, pa što nisi nešto napravila? Ja pa ne znam, pa nisam sigurna, pa nikad mi ništa nije onako kako sam ja zamislila. Baš sam sama sebe kočim. Tako da bi to bi malo volila da su mi malo više usadili, ali generalno obožavam to što su me naučili da volim svoju porodicu, da njih stavljam prvo mjesto, da kažem ti baš to što razmišljam nekako. Ne volim da se rasplinjujem svugdje, nego prosto ja imam par prijatelja koje cijeli život volim i držim i nisam lik koji ima 100 ljudi oko sebe i nekako sam takva nekad. Sve imam nekih perioda kako bih htjela da budem, ali generalno im stvarno zahvaljujem jer oni su nešto najbolje moje i mislim da sam ja samo izašla bolja zbog njih. Tako da bih volila stvarno da budu tako i moja djeca. Ali primjećuješ, ja na primjer primjećujem, ne možeš da se smiriš kod imaš pundravcu u dupetu, to su rečenice mojih roditelja. Znaš onaka. jeste, čekaj da se sjetim da li je nešto bilo onako. Ne, znam da su moji roditelji uvijek sa mnom ludili, ali ja sam volila da eksperimentiram dosta s frizurama. Volila sam dosta da izlazim kad sam bila mlađa. Moj brat Fazon je bio stari 2 godine od mene, on je stao doma i igrao igrice, a ja i sestra smo bili, ajde da idemo vanka. Čače, ali pjeva čače svadbu, ako pjeva svadbu, znači možemo ostati malo duže. Ako ne pjeva, onda moraš u 10 da budeš kući i tako. Ali nekako ne vidim nešto, vidim samo, naprijed malo vidim moju majku u sebi. Uh-huh. Moja majka onako dosta, ne mogu kažem poučena, nego onako dosta je mirna i nekako je skroz, ne znam nija kako bi je nju ni objasnila. Mirna, a opet malo stidljiva, ne znam kako. A opet ima i svoj glas, tako da mi je strava nekako to. Ima neki autoritet. Da, a opet ima, na primjer, taj moment da je jako uredna, da je jako brza i spretna i odličan organizator, sve što ja nisam. I to bi volila da sam pokupila. Ona kaže, Igori, da li je moguće da ti ništa nisi pokupila od mene? Ona dođe kod mene, ja vama ne mogu pisati kako ona meni čarape složi. To bude po bojama, pa da ti vidiš koja je sve čarapa, da znaš u čemu se radi. Ma, genijalno. Ja kad dođe, ja se duševinu. Ne treba ništa da radi oko djece, enorma. Ne znam, tamo u kuhinji možda nije dobro sve, to sve po PS-u, znaš koliko je genijalno. Tako da te ona bi bila na Instagramu i na ovom TikToku vrh, pošto vidim da svi ti organizatori, to je što rade kao te stvari, da oni stvarno sve imaju milijune pratilaca, tako da bi moja Mićana bila odlična. Mogla bi da zarađuje ozbiljne pare. Ja bi mogla stvarno joj to da predložim. Odlično. Odlično, eto. Odlično. Biznis model. Hvala ti na ovoj emisiji. Našla sam posao za majku. Eto, vidiš. Dobro, a reci mi, kad si se prvi put susrela s muzikom? Pa muzika je cijeli život, cijeli moj život nekako tu i prosto nije bilo nikakvog susretanja. Moja cijela porodica glazbena, moj otac pjeva, baš onako lipo pjeva i pjevao je u klapama i imao je dosta svojih pjesama i nekako je muzika se uvijek provlačila kroz našu kuću. Moja sestra je profesor glazbenog, a brat mi je svira gitar. Mm-hmm. Tako da smo svi nekako u tome. Ja nekako od kad znam za sebe, ja sam krala tati mikrofon bez naravno kabla i svega, trčala kroz kuću i pjevala. Kad bi on god imao probe, ja sam tu sjedila sa strane i nekako. I moram ti priznati da sam prije jedno 15 godina gledala neki snimak. To je bila srebrna svadba mog strica i strine i ja sam tu imala, mislim, 5 ili 6 godina. Ja sam uzela mikrofon i pjevala. Kad sam ja to čula, meni je bilo u fazonu, bože, li sam stvarno mislila sam ja dobra pjevačica? Pa ja sam toliko ovo isfalširila, ovo tako nije bilo dobro. Znaš, kao razmišljaš kad si mali, budeš simpatičan, pa kao da, budeš i točan intonativno.
ništa. Horor, rekao, ko je mene potirao da ja pijem, ali prosto nekako sam valjda i ja kasnije ono, i vježbom i svim tim malo se ispravila. I... A čekaj, stani, preletela si mi to sad. Sačke, nemoj, molim te. Ok, ceo život je tu, jest. Ali tvoje prvo neko sjećanje na to jeste šta? Kako gledaš oca kako peva, brata, sestru, šta mislim? Da, pa, oca kako pjeva. Uh-huh. Moji su tek, brat i sestru tek kasnije se bacili u te vode, ali oca kako pjeva i taj njegov bend koji je konstantno kod nas pravio probe i to. Aha, je meni znači bilo. Studio je bio kući. Da. Mislim, ovakav studio. Taj fazon, kad ono od jedne prostorije napraviš studio. Tako da, bilo je stvarno super. Oni su non stop dolazili tu kod nas i to je bilo neko moje prvo susretanje. Onda bi ja svaki put čekala da oni malo naprave pauzu, da bi ja mogla da uhvatim mikrofon i da slušam svoj glas na zvučniku. A nešto onako, ozbiljnije. Mislim da je prvi moj festival bio u Makarskoj i mislim da sam imala 7 godina. Točno se sjećam i suknjice koju sam imala, sa neku Texas suknjicu, sa nekim roze, nekim preko te suknjice i bijelu majicu. Bijela majica je dan danas ostala zaštitni moj znak. Tako da mislim da je to bio neki susret moj prvi, onako da ja sama pjevam na bini. A čekaj, ok, ali reci mi ko je, kako kažem, primetio tu tvoju muzikalnost? Rekla si da su brat i sestra kasnije krenuli. Da. Znaš, opet nekako sad kad si mi rekla šta oni rade, ok, svi se vi bavite muzikom, ali ti si neko ko je, da kažemo, zabavljač, oni su, ajde kažemo, instrumentalisti. Da. Na taj način nekako. Pa me sad interesuje kako se to sortira, tako grubo da nazovemo, u jednoj muzičkoj porodici. Pa mislim da je to prvi, ne mislim nego primijetio moj otac, ja sam kasnije pjevala u bendu sa njim, jer on je vidio koliko sam ja vrcava tako kad sam na bini, koliko pršti mi želim to. Ja znam dosta mojih prijateljica, pošto sam tada jedan period trenirala rukomet, ja sam rekla, svi su pisali ja ću biti rukometašta u Leksikonu i slično, ja ću biti pjevačica. Džabati, koliko god sam ja igrala rukomet, meni je pjevanje od uvijek bila ljubav. Tako da nekako se uvijek je nekako... Ja mislim, imam osjećaj da kako sam se rodila, da sam ja znala da ću ja da pjeva. Ne znam kako, ja sam prosto to htjela od početka. Moj brat i sestra nikad nisu, moja sestra isto lijepo pjeva i brat, ali nikad ih nije interesiralo da se javno pojavljuju, da se eksponiraju i slično i da se bave na kraju krajeva sa tima. Ja sam uvijek htjela. To a šta se kući slušalo? Pa dobro, kod nas je muzika je dosta drugačija i dan danas je drugačija u Hrvatskoj nego ovdje. Ali se slušala, naravno, dalmatinska pjesma, slušala se, mislim, šta se može slušati, Magazin, aha, ne znam. Znači, slušala se ta neka, da kažemo, kao pop muzikica. Pa da, pop muzika i dosta se slušale su ta klapska muzika, pošto moj otac pjeva i u klapi, tako da je to bilo. Ali ja sam generalno odrasla, naravno, na roku, ne znam, na Alanis Morissette, na Metallici, na No Doubtu i slično. Mislim, moja sestra je bila punkerica. I onda mi je i ona dosta tih nekih stvari ubacila, tako da nekako je ono, razno razna muzika se slušala, stvarno. I ne znam, Mariah Carey i Celine Dion, koju by the way idem na koncert, moram da se pohvalim, kupla sam karte, koncert je tek za godinu dana. Ali nema veze. Valjda će korona da... Nemoj to da... Ne, to ne izgovaraš. Dobro, neće. Molim te. Baš se razna muzika slušala i to me nekako profilirano na kraju krajeva. Ja sam pop izvođač i evo, baš sam neki dan bila na jednoj svirci u jednom klubu gdje bi trebala možda da radim i ono, ajde da malo čujem taj repertoar. I onda ono, prvi blok onako bude stvarno sve okej, mislim okej. I onda kasnije krenu ti narodnjaci. Mislim, ja nemam ništa protiv narodnjaka, da pa će ja isto kad se malo opustim, volim i da ih slušam i da dosta ih znam i pjevam, ali... Pardon. Ali ne vidim sebe u tome i onda nekako mi je skroz... Nemam pojma kako da uopće isplivam sada. A čekaj, ti narodnjaci se nisu slušali tada? Ne, ja jedino od narodnjaka što sam znala, ali to je fazom tek kad sam imala 16-17 godina, je bila Seka Aleksić, je bio Željko Joksimović, Brena i Ceca. Aha, znači tek tada. I Jelena Karleuša. Znači tek tada. To je tamo 2000-ti tek počelo to. Ma da, prije toga ja ništa nisam znala. Ne, mi smo ovdje 90-ih, Zam je bio ludilo. Znači to je bilo haos. Znaš, imao si te kao dance muziku i imao si, okej, pazi, doduše i ja sam odrastao, ali dobro, ja sam više voleo te neke, kako kažem, tu taj domaći rock u smislu Bajage, u smislu Parnog Valjka, ako sad pričamo o celom regionu i tako dalje, u bivšoj Jugi, i onda je meni to nikako više Bebeka, Belo Dugme i tako dalje. I
Ali kod nas je to bio haos, to je bilo ludilo, znaš, ono, Zami i Minimax, sećam se, ta emisija je bila, znači, neverovatno. Dobro, ovaj, a reci mi, u kom, ok, rekla si sada kad si prvi put javno nastupala, da li možeš da se setiš, na primjer, kakve su tebe emocije tada postakle? Ja, na primjer, kad sam krenuo da radim moj podcast, dobro. Ja kada sam prvi uradio prvu emisiju, ja, meni se ruke nisu znojile, znači, nisam se znojio, osjećam se veoma komotno, jako nikad ovo pre nisam radio, i ovaj, pa me onda interesuje, kako tebi je izgledalo, ajde možda ne sad taj prvi nastup koji se možda i u svom pamćenju i ne sećaš, ali neko prvo to nastupanje, da li si osetila tu lagodnost kao da kad si zapevala da je to to? Pa da, da, mislim da ja uvijek prije nastupa, mislim da danas sam takva i mene taka trema puca da ja tebi ne mogu pisati, meni srce lupa, ja sam cijela ono, ja hoće li sve biti dobro, šta ovo, šta ako ono, ali kad izađeš na tu binu, točno kad nekako, baš to, kao svoje na svome. Mm-hmm. To je nekako ono, meni svi kažu da sam ja kao lav u kavezu kad sam na binu, zato što ja samo trčkaram desno lijevo i ono kao skačem. Ja jedva čekam da krene sljedeća pjesma, ono, potpuno sam u tom nekom fazonu i mislim da mi je, dan danas me vuče taj osjećaj i generalno, ovaj, stvarno, ja volim binu i baš to što si rekao, ono, ja kad izađem na tu binu, kao da sve nestane. Mislim, koliko god tebi non stop mozak radi i šta ćeš da pjevaš i kako, da li onaj tamo u desnom kutu koga ni ne vidiš, da li se zabavlja ili ne, jer prosto ti to je valjda profesionalna deformacija da ono, od 100 ljudi 90 će ih biti prezadovoljni, strava njih 5, ono 10 neće biti baš zadovoljni i ja ću pasu depresiju. A što nisi pevala ovu baš pesmu? Da, a što, šta, kakav ti je ovo repertoar ili slično, a ovih 90 će biti strava. I onda, ali generalno stvarno mislim super sam se osjećala i ono nekako je to to. Da, ja dan danas vidim sad kad pošto sam sad već baš dugo na, mislim nisam dugo na pauzi, realno dvoje djece iza mene, pritom su još uvijek mali. Sad vidim da mi baš fali mi taj odnos sa publikom, fali mi ta neka pozitivna trema. Ja ti si najbolje napravila tu pauzu. Tačno za vreme korona. Da, da, meni se idealno dogodilo, idealno se dogodilo. Zato što sam ja prije, nego što sam prvog sina rodila, baš dosta sam radila. Imala sam taj jedan bend koji je naravno puno pozdravljan, pozitiv iz Novog Sada. Oni su onako potpuni ludaci. Oni, ono, ne znam, mi imamo recimo svadbu u Crnoj Gori u subotu, mi ćemo od četvrtka svirat klub, ne znam, u Novom Sadu, pa ćemo se spustiti, ne znam, nije u Ivanjicu, pa ćemo otići na svadbu, pa ćemo se sa svadbe u kombiju spavat i onda ćemo otići, ne znam, nije, ono, u Suboticu na sljedeću svirku, ono, doslovno, potpuno ludilo. Ja krenem u četvrtka iz kuće i vratim se u ponedjeljak, ono, baš je bilo ludo. Tako da nekako kad sam dobila prvog sina, sam bila fazonu, ne, ja više ne mogu ovo. I pa da, sam, nema srce. Da, me deklariraju kao stariju prvorotku. Jao, meni, ne stvarno. Ono, kad mi neko kaže, jao, izgledaš kao da imaš 25. Hvala ti. Strava. Kao bilo, ima 10 godina. Ali nekako sam stvarno poželjela da napravim tu pauzu, da se odmorim i da ne riskiram, jer stvarno sam baš od uvijek željela da imam porodicu i onda mi je nekako to bio prioritet. I onda sam bila u fazonu kao, ne, ja više ne mogu, ja ću malo da stanem. I sad budi prava balkanska žena. Da, nek muž radi. Da, ja ću da uživam. Znaš, onda kad mi neko kaže kao, neki dan, Bože, čitam naslov kao, muž me je izdržavao, a ne, izdržavat će me Petar tamo neki kojeg ne poznam. Naravno da će muž da me izdržava, ne razumijem. I kao da je to sad odjedno loše što meni moj muž pomaže u vrijeme korone kad nije bilo posla za muzičare i slično. Ne, najbolje je da svako ima svoj nučanik. Da, i da detetu damo odmah, njima da odmah da imaju nučanike i da odmah ih teramo da idu da rade. Da. To je najbolja stvar. Meni. Mislim, ja ne znam, nemam ništa pravo, ako neke porodice tako ono funkcionira, ok, ali zašto neko mene da osuđuje ili da stavi takav naslov zbog toga što ja ono, ne znam, nisam radila, nego sam rodila dvoje djece. Ono. A meni to, kad tako priča i drugi gosti kad dolaze, znaš, jer ja nisam uopšte u medijima, nisam generalno, znaš, i onda meni to telo je kao neka marsovska priča, znaš, kao, znači, prvo, kao, kako može neko da uopšte postavi takav komentar, ne komentar i naslov u novinama, bilo šta, mislim, da. Ono, meni to, astrofizika, znaš, a mnogi ljudi koji su dolazili ovdje kod mene, vidim da sa nekim, kad uđem u neke teme,
onako nekako sa suzdržavanjem pričaju, jer uvijek razmišljaju o tome šta će izaći, znaš. Jo, jest. To je veliki pritisak, mislim. Jo, ja već vidim da sam se malo previše opustila. tako to znači da sam ja dobar voditelj. Jeste, ne, nego meni, zato što je meni gušt. Ja volim kad nešto nije toliko komercijalno, nego prosto kad imaš priliku sa nekim da razgovaraš o svemu. A ne da budeš ono, znaš, da strepim, jel dobro stojim, jesam utegla stomak, hoće li neko nešto da kaže loše, mislim, tako mi je nešto, je lipo i nekako, ajde, nekako imam želju da ne budem ista uvijek, da imam iste odgovore kao što sam i do sad radila, da. Nego da malo uđemo dublje u cijelu priču i onda mi je zato, tako da možda bilo bolje da niko ne gleda. Sad sam te podsjetio i sad nema, sad je gotovo, ode podcast u propast. Da, kao, super sam. Da, da. Dobro. Dobro, a reci mi, sada se vratimo na temu, pre operacije Triumf. Kako je generalno bio taj tvoj neki razvoj i ajde da uvedemo se u taj čin kada se ti prijavljuješ, da li u Hrvatskoj u tom trenutku uopšte postoji neki reality? Ja ne mogu se sjetiti kad je bio prvi Veliki brat, ja sad to kod nas ne mogu se sjetiti koje to godine bilo, ali ajde sad, s obzirom da si ti u tom trenutku u Hrvatskoj, kako je cela ta priča pre, znači ti si rekla da si radila sa Ćaletom, e sad kako nastalje, ajde to mi je. Pa ja sam naravno, kao i svaka klinka koja voli da se bavi muzikom, jedan period sam imala taj isto neki band koji onako urbani rock band bio, mi smo htjeli da sviramo Zambi od Cranberries i ne znam ti nija, sve ono, znaš, te neke premračne, darkerske i punkerske i ne znam, rockerske pjesme. To je bio neki, ajde, početak s benda. Poslije toga sam krenula s ocem da pjevam, onda sam iza toga sa dvoje momaka iz Hercegovine krenula da sviram tako po hotelima, po klubovima. To poslije toga, više ne mogu se ni sjetiti. Dobro, recimo, kakav ti je tada, mislim, ono, kada tako ideš i sviraš i sve to što si sada rekla, se tebi sviđao taj život? Jeste, naravno, jer to je nešto sam volila. Volila sam da se spremam za svirke, volila sam da nastupam, tako da je meni to bilo cool. Nekako, ali bila sam zaštićena, nekako sam kod kuće i to je, te sve novce koje sam ja zarađivala su bili moj džeparac za meni, za cipele, za neko putovanje, za nešto. Prosto bila je ono, doslovno baviš se nečim što voliš i samo ono, mozak napašu, što bi se reklo. Tvoj posao je samo da dođeš na nastup i da otpijaš, da zabaviš ljude i ćao i pare staviš sebi u džep. A nekako kasnije je to već bila malo drugačije, jer opet sam, jel ti ga, ono, morala sama sebe da izdržavam, da plaćam stan, kiriju i sve. Ali Kad si odselila tvoj? Da, oselila sam se sa 22 godina. Ne. Da, sa 22 godine. Prvo sam bila na fakultetu, ali dobro, fakultet je druga stvar. Ali nećemo ga. Da, to je bilo usputno. Ne, nego sa 22 godine sam otišla od kuće, a svoje pare mislim da zarađujem od 16. godine. Mm-hmm, da. Jel ono, nekako od kad sam stvarno prešla tih 16 godina, ja sam bila rukometni sudac, pa sam tu nekako zarađivala neke pare, iako su tili svi da me razapnu i to je za ženu, nemojte da budete rukometni suci. To je baš onako stresno. To onda sam radila isto u nekoj neki nakit nešto, pa sam šetla po Dubrovniku u narodnoj nošnji i nosila letke. To je sve bilo u Dubrovniku kad sam studirala, tako da nekako ono, ja stvarno volim da imam neku svoju kunu ili tiga dinar, tako da ono, od uvijek radim. A neki bend koji je još bio prije operacije Triumf sam ja išla na jedan, u nas je u biti prvi Veliki brat bio, ja ne znam, 2002. treće, mislim da su tada krenuli ti reality show. Da, to sam ne mogu se sjetiti. A u Hrvatskoj prije toga bilo, dosta je bilo isto tih muzičkih natjecanja, kao što je bio Hrvatski idol, pa je bilo Super Nova. Ali to je fazno, kažeš ti, ima sigurno 20 godina. To su bilo pre operacije, da, sigurno. Da, jeste, jeste. Zato što kod nas ti formati, mislim, su došli kasnije. Sad ja ne znam nešto... A čekaj, ali vi niste imali Trikadur ili... E, jesmo, treći kanal, u pravu si, da, bravo, to... bravo. To jeste bilo 90-ih, u pravu si. Šta su meni još pričali? Jeste, bio je Trikadur, da, to je bio, da... Ali kod nas, mislim da su tako 2000-te krenuli ti reality show i mislim da je to bio neki početak. Veliki brat je bio, mislim, prvi. I onda su isto tako se dešavali ti neki muzički. A tada nismo na te reality gledali kod nas, iskreno. Pa zato što prije su ti reality bili pristojni, što je najgore, meni su i tada bili grozni, ali i prije su bili pristojni. Sada nekako ljudi imaju noće da imaju potrebu da pokažu najgoreg sebe. Ali to, znaš šta je fascinantno? Ti, na primjer, ne znam, i ti vidiš tako nekoga iz tog realitija koji je stvarno bio, bož sačuvaj, ajde sad, neću ja nikoga da osuđujem, svaki ima pravo na svoj život, ali ajde, nešto što se meni ne dopada,
I naš, kakvi smo mi ljudi. Danas, sutra ti vidiš tog čovjeka, tebi će isto biti da bude bi fora, zato što on poznat, on je javnosti poznat, tebi će biti fora da ti njega vidiš. Koliko god da ga možda pljuješ negdje sa strane ili se tebi to ne sviđa, tebi će biti, ej, djao, kako si? Pa da, ali ja još znaš, imam, znaš, ja se slažem s tom, ja isto ne volim da osuđujem te stvari, ali, na primjer, imam u okruženju ljude koji to pljuju, a uredno to gledaju. Uredno prate. Da. Znaš, to možda da. Ne gledaju u, ono, da kažem, u vremenu kad se to emituje, ali, znaš, ono, sve te klipove koji ti izađu, oni pogledaju ko se tu sa kim posvađao, znaš, ono, i to je to, jako, opo, dobro, znaš. Mislim, ja stvarno, kao kažem, pričali smo baš u jednom podcastu ovde, da postoje i dobre stvari toga. Neki ljudi, baš je, mislim, i Milan pričao o tome, neki ljudi o tome imaju benefite, zato što su oni pre ulaska u ceo taj reality bili ljudi koji su bili na ono prosječkom štapu i nisu uopšte imali lep život i onda njima ta promocija dala do toga da oni postanu sada neko i nešto i da mogu čak ako je, se bave prostitucijom, apsolutno legitimno, mogu i više da zarade. Razumeš, znači ono, tako da ljudi, ima i neki ljudi koji to i pozitivno gledaju. Ma ne, znaš. Naravno, ja ne mislim ni jednom momentu sad, znaš, kao, naravno, svaki jako dobro razmisli šta želi i na koji želi način sebe da plasira. Sve to i s kojim ciljem na kraju krajeva. Sigurno sam da pola ljudi ne bi tu ušlo da nemaju toliko neke te honorare ili baš što si tako rekao, je. Da prije toga nisu imali ono malo problematičan život i slično. Ovo je naravno jedna oskočna daska koju ti niko drugi ne može da ti je pruži, a ti sam ne bi mogao tek tako da se pojaviš na TV-u, da budiš u tom društvu, da zaradiš te novce na kraju krajeva zbog toga što budeš ti. Ali generalno način na koji se to sve radi je meni strašno. Nekako i ta slika koja se ostavlja ljudima. I onda kako mi da očekujemo od djece danas sutra da budu drugačija i da poštuju neke druge stvari kad je ovo konstantno plasirano na takav način. A dobro, ali to je uvijek bilo tako. A znam, ali sad nekako više. Tako. Ti nisi, do prije par godina je bilo kad neko s nekim legnom krevet bio šok. Danas, brate, oni prvi dan odmah spavaju. Mislim, meni je to nekako ono, nemam pomoć, sam ja staro. Ja pričam za reality ili pričam? Za reality pričam. Ma dobro, to je namontirano. Nije to sporno uopšte, nego ti ja kažem, ovaj... Pa to nije onda samim time i gore što jest. Je namontirano. Mislim, pa jest. Znaš, ajde jest. Da se iskreno desilo, pa ajde kao. Da. Ali ovo čak i namontirano i kao, ne znam. Mislim, nemam pojma. Ali dobro, reci mi sada da eto, krenemo u operaciju Triumf. Ja nešto, koliko se ja sjećam, ja sam uhvatio pre, znači kada se desio naša operacija Triumf, meni mnogo žao, to je meni bio najbolji format, yes. To i Survivor, to su meni dva najjača realitija koja su bila kod nas. Ja kada sam to nešto kao googlao, ja sam video da je prvo bio španski, da je to u suštini cela franšiza vezana za Španiju i da je tamo bilo to nekih, ne znam, 10 sezona. Da li si ti pre toga uopšte bila upoznata sa tim formatom Operacije Triumf ili je to bilo to? Ne, nisam nikad iskreno bila upoznata sa tim formatom. I ja čak nisam ni znala da se to događa, nego sam ja prije toga bila na jednom šovu u Hrvatskoj koji se zove Ne zaboravi stihove. Uh-huh. Sjećam se, da sam da, to. Da. I to je kod nas baš bilo popularno i sa tom bendu koji je tu svirao taj momenac sam se ja svidila i oni su, i generalno je to išlo na Novoj TV kao što je i sama Operacija Triumf se emitovala na tom kanalu, oni su bili u fazonu šta misliš ti Ana, oni su me zvali i predložili mi da dođem na audiciju da vidim, pošto to generalno nije bilo toliko kod nas reklamirano i nije se znalo uopće za Operaciju Triumf. I onda su ti oni mene zvali, rekli su, ispričali su šta se radi, ja sam trebala dođem na tu audiciju. Ja sam došla na audiciju i fazon, ono, kolima sam se vraćala pošto sam ta dan imala svadbu. Tako da sam ujutru bila u Zagrebu, a popodne sam jedva nekako se dogurala do Hrvatske, to jest do Metkovića da bi odradila svadbu. Ali nekako, znaš, ono, ja nisam ni znala za to i onda je meni bilo super da se upoznam sa tim konceptom, jer su mi oni svi ispričali i sam omena da dođe neko iz Srbije da ti kaže hoćemo da pevamo, je mi bilo... Ja, ona je rekla da pevamo. Znaš koliko je meni to bilo fascinantno. Tako da čak nisam ni sama znala. A kako je ta prva audicija? Joj, ja da ti iskreno budem, ja se ni ne sjećam šta sam pjevala. Ne bi to šta si pevala, nego ono, ko je uopšte bio tu u žiriju? Pa bili su čak neki profesori koji su nam kasnije bili u Operaciji Triumf i bili su naravno ljudi iz organizacije i ljudi iz produkcije, iz Emotiona. Njih je bilo par tu i oni su nas onako samo snimili, pa su onda oni dalje slali i onda su nas pozvali da li smo prošli ili ne. A čekaj, koliko je tu bilo? Bilo tu nešto više krugova ili je bilo samo tada audicija? Ja mislim da nije, da je bilo samo ta jedna audicija i onda smo mi bili pozvani da dođemo u Srbiju, u Beograd, da bi dalje
išli na castinge. Mm-hmm. To jest na te audicije i onda su nas ono, tu sam prolazila krugove te razne. Nisam odmah prošla ja da uđem u kuću, nego doslovno smo imali još par krugova koji su se događali ovdje u... Kako je band reagovao? Može, zaboravila sam sve to. Kako si car, baš ti hvala. Kako je band reagovao, ovaj, kad se zove, kad si rekla ja sad ulazim i nema me? Koliko je trajao? Dva mjeseca? Ne, tri mjeseca. Pa to je, taj period sam svirala sa ocem svadbe. Aha, i onako da. Doslovno smo... Kad je trebalo da kažem njemu da idem u Srbiju, da bi trebala da budem tri mjeseca, ali njemu je to, sam moment da sam spomenula reality, da ćemo biti svi u kući, njemu je to bio Veliki brat, a u mene u kući se nije smio gledati Veliki brat. Kad moj otac tu bio... Pa čak ste i bili u kući Velikog brata. Pa da, mi smo čak i bili, ali to i kod nas u kući bilo zabranjeno i nestvarno. No. Tako da ovaj... Onda možda on sve vreme nije znao za audiciju. Ne, on je znao za te audicije da ja idem, ali generalno nije znao kako će to da izgleda. On je mislio da je to kao i ovi svi ostali šovi, što je bilo ono, radiš cijeli tjedan, nisi u kući nego radiš sa profesorima fazon i pripremiš za tu galu, ali nisi zaključan, imaš, nisi reality osoba. I, i onda, kako se zove, ja se sjećam momenta kad smo doslovno na jednoj strani kauča sjedimo ja, majka, brat i sestra, a na drugoj strani ćaća. I onda mi trebamo njemu da kažemo da ja idem tamo i meni je to bilo genijalno. I onda smo mi sve, ja sam sve smisla, ko će da mene zamijeni, koliko ja mogu da dolazim, da pjevam još uvijek sa njim. Tako da je to onako, nije on bio najsretniji. A čekaj, koliko je prošlo od trenutka kada si shvatila da si ti taj kandidat koji ulazi u kuću do trenutka kad je počelo se snima? Ja sam to saznala taj dan kad smo imali tu galu, pošto je nas na toj gali bilo, ja mislim, 20, a samo ih je 12 ulazilo u kuću. Znači njih 8 je otpalo u toku emisije i onda ja nisam, do zadnjeg momenta, oni su tamo rekli da se mi spakiramo, ali do zadnjeg momenta ja nisam znala da li ja ulazim u kuću ili ne. Bože. A dobro, dobro. Ne, ja sam uživao super. Da gledam taj format i sad ćemo pričati o svim tim tvojim osjećanjima i nečemu što ja nekako, ok, jeste se to snima non stop, ali ja verujem da tu i postoje neke stvari koje kamera nije mogla da uhvati ili u trenutku montaže oni to nisu plasirali. Ali mene više interesuje taj tvoj osjećaj i očekivanja od celog realitija. Pa ja nisam ništa iskreno očekivala. Ja sam, mislim, koliko god sam ja imala 20 godina, ja sam isto bila klinka u glavi, mislim, ono, prosto. Ne, ja sam mislila da sam ja osvojila cijeli svijet i da ja mogu šta hoćeš. I onda se jako brzo tu opametiš, kada izađeš, onda skapiraš da ništa nije. Tamo si bio zaštićen kao bijeli medvjed, ono. Tamo ti je sve nekako bilo prilagođeno tebi. Sve nešto, da si ti bio u tom spotlightu non stop i konstantno i onda... Kad smo izašli vani, smo svi dobili šama realnosti, što je bilo fascinantno. Ali generalno, sama ta operacija Triumf je tako jedno bogatstvo u mom životu da ja mnogo volim što sam tu bila. Mnogo volim te ljude koji su bili sa mnom. Koliko god sam i nekad mrzila i tila da idem doma i bilo mi je svega na vrh glave. Ono. I imala sam osjećaj da 3 mjeseca se neće nikad završiti. 3 mjeseca će biti 30 godina. Ili kad ste tamo, nekako ste osuđeni samo jedno na druge. Da, i to da. Prosto tako funkcionira i nekako ono... Imaš konstantno te neke zadatke koji se non stop ponavljaju. Tebi se samo mijenjaju pjesme, ali tebi su časovi tamo bili istino. Svaki dan si imao neki isti ritam. I ja sam stvarno bila uvjerena da to neće nikad završiti. Majke mi. Pakao. Pakao. Ali generalno sam stvarno zahvalna na svim tim ljudima i na svemu što su mi dali. I svemu što sam naučila tamo u suštini. I ljude koje sam upoznala koje dan danas... I volim da vidim i s kojima surađujem, tako da... Ne znam, ja, meni je ostao utisak da, barem ti, jer se stvarno sećam tog reality, otprilike ja znam da meni ono iritantan je bio onaj Daniel, jer je on jedini koji ono bio tamo neka priča za sebe, ali generalno ti se tamo nisi obrukala. Kada si izašla i kada si pogledala sve to, koliko je tebi... Aj, rekla si sad taj šamar, ali koliko je tebi sad to sve gledalo? Ček, pa ovo nije baš ovako izgledalo. Koliko je bilo te, ono, da kažemo, da, razlike između? Pa ne mogu, više sam iskreno tu razliku osjetila kad sam bila u Velikom bratu, nego u Operaciji Triumf. U Operaciji Triumf oni se nisu toliko fokusirali na početku, previše neke svađe. Nekako je više muzika bila ta koja je vodila tu cijelu emisiju, dok su oni kasnije već malo to krenuli, da je malo više bio reality, malo više bilo to koga s kim se zakačio, ko nije šta kako napravio i slično. Mislim, opet trebaš po gledanosti da daš malo i, jel ti ga, malo soli u svemu tome.
Tako da nekako je to, ali ne mogu da kažem da su nešto previše drugačije prikazivali nego što jeste. Mm-hmm. Evo, baš mi sad nije u glavi, nekako smo dosta realno bili prikazani, jer u suštini niko od nas nije bio taj tip osobe, ok, svi imamo malo tu teatralnost. Ne bi ja bila tu gdje sam, da ja ne volim da sam ja ono, jel ti ga, i viđena i da ja imam svoje nekih 5 minuta i da mi volimo svi malo da dramimo, jer prosto smo takvi. Ali generalno ne vidim nešto da se drugačije. Znači nije bilo ništa drugačije. Dobro. A reci mi sada, koliko si ti vidjela napredak u svom, jer ti si tamo radila sa nekim profesorima, i to želim da te pitam, da li je to stvarno bio kvalitetan rad ili je to bilo ono čisto da ispunimo formu? Pa mislim, ne mislim, nego stvarno bi bio kvalitetan rad. Nama profesor pjevao kada je dolazio, nije bilo, pjevajte, kamera vas sad snima, nego smo mi doslovno imali čas od 45 minuta gdje si ti morao da pratiš sve što ti on govori. Svi ovi časovi koji smo radili, ništa nije bilo, sad se snima, ono, prosto, ajde sad da se malo potrudite. Nego smo doslovno konstantno smo mi radili i ja na početku i ja na kraju, mislim da sam potpuno dvije različite osobe, misleći svaćanja muzike i generalno te interpretacije, mislim da sam najviše u tome napravila. Da li sam ja sad malo povećala svoj bujam vokala ili da li on sad malo ono bogatiji i jači i onako masniji ili je tanji i slično. Nisam nešto tu previše primijetila, ali sam primijetila svoj neki odnos prema interpretaciji, način na koji ti neku pjesmu izvodiš, način na koji pristupaš samoj pjesmi, kako je doživljavaš i kako ti trebaš da je interpretiraš. Dobro, ali vi ste bukvalno svaki vikend, svake nedelje imali tu gala večeru, to je tu kao nastup koji je tebi, znači pazi ti 3 mjeseca, to je veliki broj nastupa gdje ti moraš da izneseš tu muziku i gdje te nema laganja. Znaš, ja to tako gledam, zato onda to ovo što ti pričaš ima potpune logike. A reci mi koliko si tu shvatila ili ajde koliko si pre toga radila na svom glasu, na tehnikama i tako dalje, a koliko posle, koliko ti taj operacija Triumf donela i to saznanje da ti moraš da non stop radiš na sebi. Da, pa mnogo, iskreno mnogo. Tek sada vidim koliko ja u biti nisam radila prije, nego sam nekako svoj talent uzimala zdravo za gotovo i kao on je tu i nema potrebe da ja ništa previše. Ja sam uvijek nekako razmišljala, ja sam simpatična, ću to sve na svoj način da izvučem. Na šarm, da. Ali to ne ide tako, ti ne možeš još posebno. Ja sam bila iz malog mjesta, onda lakše je nekako biti prvi u gradu, nego prvi u malom mjestu, nego da, prvi u velikom gradu. I onda tek tada skapiraš, tek sam tada skapirala koliko sam ja u suštini morala da radim, ne samo na svom vokalu, nego i na svom izvođenju, na tom gledanju kamera, na toj suradnji sa svima. I baš sam nekako drugačije doživjela muziku i generalno sam svoj nastup. I to mi je super. I mislim da je operacija Triumf samo zbog toga bila dobra. Zato što smo mi konstantno radili, konstantno smo imali potrebu da pokažemo sebe u najboljem svjetlu. I to je super bilo. Malo mi je žao što se sad to sve promijenilo. Ali generalno, mislim da bi trebala da se dogodi još neka operacija Triumf. Ne, definitivno, ali je toliko žao što toga nema, ali dobro. Nekako. Dobro, to je baš bio jedan preskup projekat. Mislim, jeste. Mi na kraju krajeva, mi smo Anastaziju imali na početku koja je pjevala, mislim, svjetska zvijezda koja je pjevala, jeste, na otvaranju i to je stvarno sa svim tim, ono ne znam, LED svjetlima, sa svim tim, ne znam nije što su oni sve napravili. Samo da vi boravite u kući, pa to je veliki trošak. Ma kako ne, ne. Tako da ono, jer mi smo imali svaki dan doktora, mi smo tjedno imali razgovor sa psihologom. Znaš, nije to. Stano? Da. Jer ti ipak malo, ti zatvoren prostor, koliko god si svjestan da si ti sam ušao tu, glava malo zna da ono. Pa dobro, i nešto niste vi bili, bili ste svi mladi, znaš, ti trebaš ipak neformirane ličnosti da budu u nekom zatvorenom prostoru. Naravno. To nije baš ono, mislim, znaš, ono, ja gledam ja sa svojih 20 godina i sam znao dupe dobro, ma ne. Istina, ali to stvarno jeste tako. Pa jeste tako, mislim, znaš, ono, ja se tek opametio sa 30, mislim, opametio, hoću da kažem, shvatio sam šta treba i kako treba da se vodim kroz svoj život tek sa 30 godina, kakvi 20. Ma tu si upravo potpuno. Nisana imenica je. Ne, nama je to bilo baš šok, zato što doslovno mi smo ono bili u fazonu, mene nešto zaboli, oni, ok, dovedu nama doktora, ali kada je trebalo neke ozbiljnije kontrole, oni su nas vodili da idemo u dom zdravlja i slično, ali ja vama ne mogu, to je bilo ono, ja sam imala 5 čuvara oko sebe, ono, da me niko ne priđe, da mi niko ne kaže ništa sa spolja. A to inače nije u ovim svim drugim realitijama koji su bili ono, tog fazona operacije Triumf, to nigdje nije bilo na takav način. Ono, ljudi su mogli da se čuju sa svojim porodicama, da izlaze vani,
Ono, ali opet svi su na kraju krajeva znači, dolazili. Čak i kad idete na tu gala, vi ne smete ni sa kim. Ne, ni sa kim nismo smjeli da pričamo. Čak ni sa onim plesačima, ništa. Dobro, sa plesačima uvijek, ali svima njima je bilo zabranjeno da razgovaraju o spoljašnjem svijetu sa nama. Bože. Tako da nekako vi ne znate ni kako se kotirate vani ništa. Ok, neko vam nešto kaže, normalno. Ali ono, baš ne, ja se sjećam kad sam ja ispala. I ovaj, ispala sam doslovno dan prije finala, pošto su bili dan za danom, polufinale i finale. Ja sam ispala u polufinalu i, ovaj, i onda sam ja osjećala da ja sad mogu da se krećem kako hoćeš i da ja mogu da idem gdje hoćeš. Oni su rekli, ne može, naravno. Ovaj, i ja znam da smo mi sjedili u jednom restoranu i prije same te gale i u jednom momentu ja vidim mog oca kako dolazi sa majkom, ja koja... Ono, ne znam, nija, kao ono u filmu nekom, ja trčim, razbacujem one stolove, tata, da, pa to ono, jeste, to je jedan šok. Ali to je taka emocija, ja vama to ne mogu pisati, ono, ema neko brani da vidite svoje, em ih ne vidite 3 mjeseca i konstantno ono, čekate da vidite svoje roditelje. Ok, majka mi je nekako uvijek bila majka, ali kad sam ja vidjela moga ćaću, meni je to bilo kao... Ja ne znam, ja sam ti eksplodiram, kakav je to nekako navir tih emocija i svega, to je baš strašno. Jeste, pa ja sam isto, baš je to htjela da te pitam ovaj, koje je to emocija bila kada si izašla, ali evo odgovorila si mi na to pitanje, vezano zato što meni nekako, naš, to je meni, ja sam to uvijek povezivao kao kad odeš na more, znaš ono, što se desi na moru, desilo se na moru, znaš ono. Da, kao... samo što te ode snima, ono, fazon 300 da, kamera i svaki tvoj, ali ono. Ali ja ću kažem, to nije realan život i kao, znaš, otišao sam na more i sad uvijek kad sam se, ne znam, nešto zaljubio da to moru, ta ljubav je bila ne znam šta, znaš ono, kad se vratiš, ono, bože svašta, znaš, nikad niđe veze što bi se rekao. Da, da. Ovaj, kako se zove... E sad bih volio da porazgovaramo o tom šamaru kad izađeš. Znaš, ok, ajde, prošli smo taj sad, ne bi da radimo, ko hoće, gledao je taj operaciju Triumf, ko nije, ovaj, sad tu neke te tračeve, ko s kim, šta to, stvarno, da. Ja ne bih volio da ni da pričam o tome, ali volio bih da vidim taj šamar koji dobiješ kad izađeš iz tog velikog brata, kad izađeš iz takvog jednog realitija i da eto, podeliš sa nama šta je realnost, a šta je ono što si shvatila kad si izašla. Da. Pa ovaj, mi kad smo izašli, to je baš bilo, baš bilo ludilo, zato što je to bio prvi takav neki reality i ovaj, ja znam da tamo gdje smo mi prije živjeli, ja vam ne mogu pisati, nama su tu klinci, ljudi dolazili non stop, pa slali su nam pisamca ispod vrata, pa vi mislite da ste vi najbolji, najpametniji, da ste vi ono osvojili Mount Everest na kraju krajeva i prosto ti bude ono, nestvarno sve to što se događa oko tebe. I onda samo vremenom kako ti ne izbacuješ pjesme, kako nisi toliko aktuelan, ono ako je, budeš 2-3 mjeseca interesantan i onda prosto to prođe ako ti nešto ne napraviš. I onda ti sve očekuješ, je sad će nešto da se desi, onda se ne desi ništa. A dobro, tebi se desila ona pjesma? Jeste, meni se desila ta pjesma i to stvarno moram ovaj, svima njima da zahvalim, stvarno je predivno. I dan danas je slušam. Ovaj, to jest čujem je na radiju, ne da ja slušam, nego čujem na radiju baš često i vidim da ljudi dosta onako je znaju i ne znaju ko je pjeva, jel s tim da je prošlo to stvarno 12 godina, svi ti klinci koji su to nekad slušali su svi sad odrasli, a ovi sad što su mladi i željni izlazaka i muzike, oni to više toliko ni ne poznaju. Ali, na primjer, tu pjesmu Preživjeću stvarno svi znaju što mi je jako drago. I pritom mi nismo uopće gurali nešto. Ona, ja nisam platila tada nekome da je on non stop negdje reklamira ili slično. Ta pjesma je prosto sama nekako našla put ka publici, što je bilo odlično. Ali da, i pritom moramo da damo neku realnost tog vremena. To je vreme kada internet nije bio na ovom nivou. Mislim, da se razumemo. Ček samo, jel mogu? Može, ajde pravimo pauzu ovdje. Hvala ti, pošto te navjeruju. Mene kad ljudi kažu, pa ti su isto tako što si ovako, pa kakav će biti? da. Samo što sad prešao. Ali vidiš, to je nešto što ja i ti delimo kao jedan sličan, to jest isti karakterni deo. Ja sam strašno komunikativan i volim da pričam i volim da u nekom društvu sad tu se zezamo i tako dalje, ali na primjer kad pogledam, ja sam strašno zatvoren. U smislu, ja imam možda 3-4 prijatelja. Iako ljudi misle sad ja se sa svima naš, ono, družim i tako dalje, ja nekako u svoj život puštam samo par nekih ljudi i dobro, naravno, malo više, ali jer je zbog godina, znaš, ono, ali gledam, na primjer, na svadbi, ja i supruga, na mojoj svadbi nije bio niko ko ima ispod 10 godina druženja sa mnom. A kod nje, na primjer, su bili ljudi koji su, ono, 3-4, znaš, nije život u neku, da kažemo, relativno skoro vreme, a kod mene nemaš, ti kod mene na svadbi si imao odabranu ekipu
I to je to, to je ono, 10 plus godina druženja sa mnom, da. I to je to. Ne, ali ja isto to volim. Moja najbolja prijateljica, fazom moja najbolja prijateljica od petog osnovne, znači za nas je 20 godina. Tako je. I nikom je ne može zamijeniti. Ali pa ja imam drugara iz vrtića. A to je pravo. Ne, to pređe. Ja sam tek kapiram da ona mene više nije, ja nju doživljam više kao sestru, nego što doživljam drugaricu. Možda. Nastavi ti. Da življaš kao drugaricu. Ovdje je sve spontano. Ja ništa ne montiram i to je to. Ja, pravili smo. To nije ni dobro što ne montiraš. Pomoći sa sve da izađe. Pazi što pričaš, zvuk je upaljen. Pitaj Boga kada. Sad ćeš vidi kako će da odgovara. Dobro? Ne, ništa. Stali smo kod izlaska iz operacije Triumf. To smo sad pre pauze pričali. Kako se zove. Pa, ajde da se tu kako da kažem, vratimo na taj segment, jer mislim da je to najbolji odraz toga kakvu nerealnost tebi da, okej, okay, u tom vama je dao mnogo veću nerealnost jer ste bili zatvoreni, da. Ali na primjer sa Markom Luisom sam baš o tome pričao, on je trebao da učestvuje u nemačkom Prvom glasu, mislim se tako zvao taj reality ili taj format, da, nije bitno. I on kaže, njegovo mišljenje je da svako ko ulazi u takav format treba da shvati to kao zebanciju. Da je stvaranje karijere nešto mnogo ozbiljnije, mnogo drugačije i mnogo, ono da kažem, dugo traje. Znači, ne može tebi neko da ako, na primjer, sad pobedi, on će biti tu 2-3 mjeseca u fokusu i posle toga njega nema. Naravno. Jer pitanje je koliko će, i to mi je malo čudno, znaš, da tolike produkcije naprave to, ok, oni zarade pare, ali jedino mi nije jasno zašto ne uhvate već te talentovane ljude i ne pruže im. Možda samo eto, ajde da ih i malo izreklamiramo, te zvezde Granda. Jedino oni nekako drže te svoje pevače tu i... Ma dobro, zato što zvijezde Granda, samim time, to je narodna muzika i samim time ti kad vidiš, to je stvarno isplativo. Pa dobro, levo i ovaj Isak, mali, mislim ovaj momak, ne znam da si ispratila, on fenomenalno peva, mislim, nije narodnjak. Ajde. Pa da, u pravu si, nije narodnjak, ali opet samim time, zato što ga Mili nekako preuzeo, je samo veliki skok za njega, ali ono, Mili nije bilo ko. Da. Opet Mili, samo treba da malo opet formira bend, pošto je bio stvarno super krenuo, ali ti u narodnoj muzici imaš dosta novaca i ti imaš dosta prostora da ti radiš i da zarađuješ. Oni su, ja mislim, i zbog toga napravili Grand da bi mogli da pjevače amatere naprave profesionalce i da zarađuju od njih, a ne da sada ti dobiješ formiranu ličnost, formiranog pjevača, ne možeš ti tek tako da uzimaš ono, procjenat na njega, ne možeš da toliko zarađuješ i slično. Oni su to stvarno odlično napravili, stvarno odlično, iako je sad zadnjih par sezona imamo će da je veći fokus na žiriju nego na samim kandidatima. To je već nekoliko godina. Pa to kažem, vidim da su i ove Pinkove zvezde napravile baš takav format gdje je apsolutno je više, ajde kažemo, ta neka prepirka u okviru njih. Pa to je to, reality, da. Ajde da kažem. Da, baš to. I na kraju se sve vrti oko toga kad ti pogledaš na kraju krajeva. I onda mi je to malo žao, zato što su ti pjevači, to jest ljudi koji su došli tu potpuno izbali iz fokusa, da. I onda je malo veći fokus. Da, baš kad to, izvinite što te prekidam, baš sad kad to kažeš ja razmišljam, ja se uopšte ne sjećam vašeg žirija, na primjer. Da. Ali se sjećam učesnika. Razumeš šta hoću ti kažem? Da. A sada ti da meni kažeš nekog izvođača, evo ajde, okej, Isak je ostao upamćen. Dobro, zato što je bio baš specifičan, da, ali ti da mene pitaš ko je učestvovao u prošlim sezonama. Ja isto, evo, naš, ne bi znao. Ne bi. Baš ne bi znao. Ali žiri znam tačno kad Jace Lukas izaš. Znaš kao? Znaš ona. Kad je pao. Da. Mislim da to svi znamo kad je pao. Da. Ali to jeste, to je, dobro, ali na kraju krajeva, mislim, sve je to samo zbog te gledanosti. Mm-hmm. I zbog tog šera koji se događa tamo i samo na kraju ono, to je sve samo trenutno, a ti na kraju ostavljaš neke klince koji su bili puni entuzijazma, puni neke vjere, puni neke nade da će nešto da se desi i na kraju se prosto ništa ne dogodi. Da. Ja sam imala dosta, ne mogu ja ni toliko da se žalim, jer ja sam stvarno imala dosta ponuda koje sam ja, by the way, i odbila. Mene je Tonči Huljić zvao da budem pjevačica magazina, ali ja sam tada bila velika zvijezda, ja se nisam osjećala potrebno da pjevam u magazinu. Mislim, koliko god sam volila magazin i slušala nešto, sam mislila da mogu kao solo izvođač možda da bolje prođem. Možda to sada gledam. Ali dobro, gledano, da se to desilo, ne bi došlo u Srbiju. I ne bi gostovala sada kod mene. Slažem se, ne bi imala dvoje moje predivne djece i mog muža, tako da ono, sve nekako dođe sa nekim razlogom. Tako da niti se žalim i stvarno volim svoj trenutni život i generalno uživam u njemu i ne bi stvarno ništa mijenjala.
Ali ovaj, to što kažem, imala sam dosta ponuda, ja sam mislila sam velika zvijezda, ali vi na kraju uopće ne skapirate da, da to samo prolazi, a da vi ostajete tu gdje jeste, a vi očekujete puno, a ne radite ništa na tome. I onda skapiraš da, da muzika, da sam pjesma da je kupiš ne košta je malo, da, da, ti do, da se ti generalno povežeš s tim ljudima. To je jako jedan skup sport. Kad vi pogledate danas, ljudi toliko novaca ulažu u pjesmu, u spot, u marketing, u PR. To su basnoslovne iznosi novca koje vi niste ni svjesni. Ja kad skapiram da sam ja za jednu pjesmu dala ono da vi date preko 10.000 eura da bi se nešto, na kraju se ništa ne desi. Pa točno ono, čemu to sve? I onda neko kaže, boli te ovo, ti dođeš na svirku, zaradiš nečiju plaću. To tako nije istina i to tako ne funkcionira da je to strašno. No, mislim isto tako, ja se pokidam. Ja mislim da je meni muzika sigurno oduzela 10 godina života. Ja fazom trebala sam da umrem sa 80, umrit ću sa 70. Jer ono, to ti je sve šok. Ono. Ja mislim da sam ja i moje majke sa svim ovim realitima kroz koje sam ja prolazila, mislim da sam sigurno uskratila par godina života. Ono. Jer roditelji, ko što vi to doživljate, mislim da vaši roditelji tako doživljavaju sa vama. Ono. Ja znam, kad sam bila u operaciji Triumf, i sada, pošto se to mogao se pratiti na live stream, pa ste mogli non stop da gledate. Moja majka bi završila s poslom, by the way, kuća joj nije bila sređena 3 mjeseca, ništa nije čistila, samo je gledala. Napomenuli smo na početku podcasta, veoma je petantna žena. Ali to ti kažem, to je bio potpuni šok. Ono, ja tebi ne, moja majka dođe s posla i ko šta radi, ode u sobu, na kompjuter, slušalice i služa. I sada moja sestra ne dobro, mama, pa Ana je ono legla, već odavno spava. Neka, možda neko nešto priča o njoj. I to je, ono, moji roditelji su to tako preživljavali strašno, tako da ono, ne znam, to ne bi nikome preporučila. Ja ne mogu zamisliti kako bi da moji sinovi krenu nešto, mislim da bi mi srce puklo. Ej, ono, rekao je da će to naprijed, nije napravio, ili ne znam, ja mislim da bi ja umrla, ono, tako da ne bi, ono, ne mogu ni zamisliti kako je moje majke bilo, u svemu tome mislim da je bilo preteško, kako god da si ti ponosan, jer njoj su... Da, ti si baš ono, osvetlala si obraz, pa nisi ni napravila nikakvu glupost. Pa ja sam taka, prosto nisam tila da sebe, nisam ja nikakva svetica, da se mi razumiju, ja sam prosto bila tamo onaka kakva sam, glupo reći, u stvarnom životu, ali sam prosto takva, ono, opuštena i otvorena, a pritom ne želim da ponižavam svoje roditelje, jer ono, zbog njih sam. A ti bilo to nekako ovdje? Jo, jeste, baš jeste. Uvijek sam se razmišljala, ono, da li sam nešto krivo rekla, da li će oni pomisliti da se glupo ponašam. I nekako mi je a nemaš feedback, podrežio. Nemaš ono kao, da sam dobra. Da, sam mi gledala danas, kao kako sam bila. Da. Nemaš toga. U, to je baš gadno, bret. Da, i onda znam da, doslovno, da bi pozvala svoje roditelje, morala sam sa svima njima, nekako mi smo dobivali te neke nagrade i nagrada bi bila taj poziv kući. I sjeća se mog prvog poziva, da bilo mama, ali sve ok, onda ona je bila, Ana, sve super, ajde smiri se, znaš kao. I ti konstantno tražiš neku potvrdu od njih. Da, na kraju krajeva, ja uvijek kad ono, ne znam... Ali to ceo život tako. Cijeli, da, baš to. Ja dan danas, kad nekad majke pošaljem neki klip ili neko pjevanje, neku pjesmu, uvijek tražim od njih neku potru, kao da imam potru, ali moji roditelji nikad nisu bili u fazonu kao ej, moraš da budeš najbolja, ej, daj ovo, daj ono. Nikad nisu bili ono takvi ono, da me tjeraju, da moram da sve ono nekako napravim kako treba, nego prosto su bili, ako si ti zadovoljna, to je to ono. Ali ovaj, a majka muzikalna? Pa, moj otac je mojoj majki davno rekao da ona ne zna da pjeva i ona uvijek se stidi da pjeva, aha, a ima sluha. I voli da tu tamo zapjeva i zbog njega ne pjeva. I meni to tako bude uvijek krivo. I ona krene, opusti se i onda kao da, a ne, to neće ja da pjevam. Tako, ali majka nas je uvijek, ako ništa, pakovala ono, za svadbu, za uvijek nas je spremala, zato uvijek smo bili sređeni, opeglani, očešljani. Tako da je ona nekako nas sve dočekivala i ispraćala. Tako da ono, bez moje majke ne bi bila to što jesam i stvarno... Pa jeste, pa voli ne najviše, znaš, na svijetu. Pa to nema potvrde drugačije. Mislim, ne znam, meni bez obzira, znaš, pogotovo što ja stvarno vidim, znaš, aj ti možda i ne, ali ja na primjer baš vidim ozbiljne postupke koje su moji roditelji radili ka meni, što sam ja direktno od njih pokupio. Znači, ne. Nema. Znaš, ne, ono, pardon, čak i moja žena zna nekad, kaže, ista si Sonja. Stvarno. Oj, tako da, dobro. A recim, ne ima ni, ali ja se izvinim što te prekidam, sigurno, možda ja nekih postupaka kad svojih nisam ni svjesna, aha, dok moj Ivan to vidi na meni ili slično. Tako da ono, možda ja nisam ni svjesna svih nekih stvari koje sam pokupila od njih, a ovi moji najbliži jesu. Tako da meni moj Ivan isto često kaže, tako da mu liči na oca, da više liči na oca nego na majku.
Ali otkud ja znam? Dobro. Reci mi, jesi u kontaktu sa ekipom iz operacije? Pa najviše sam u kontaktu sa Ninom Petković. Mm-hmm. Ja i ona smo se nekako skroz povezali poslije te operacije Trijumf, zato što smo dosta i radile. Ja bi bila po 2 mjeseca u Crnoj Gori i mi smo imali neki zajednički nastup i to je stvarno super funkcioniralo. I dan danas se stvarno volim. Prije nego što je otišla na brod, bile smo zajedno par dana kad je bila ovdje u Beogradu. Tako da nju baš volim. Mislim, volim te ljude. Često ono sajka isto. Nekad mi tako bude žao. A koliko žao. Je njih u muzici? Pa mislim da je 60% njih je, 70% u muzici. Sajko je u muzici još uvijek, on sad ima muzički studio, to jest za vježbe studio. Vukašin naravno svoj rok već dugo svira. Daniel vidim da radi kao profesor pjevanja i, i on isto dosta izbacuje pjesme, što je cool. Zatim, čekaj, Nina isto radi. A čekaj, oni su imali, oni su imali čak i onaj izlet na Beoviziju, jel' tako, njih četvorica? Da, jesu. Znam da je to isto bilo odmah posle operacije Trijumf. Joj, to blagoslov baš... za kraj. Da, čak se sjećam kako se zvala pjesma. Čekaj, oni su bili drugi, jel' tako, nisu otišli? Da, bili su drugi, ali ja mislim da je tu bila neka malo... Ne, ali hoću kažem, oni da su otišli, meni su oni bili stvarno fenomenalan spoj. Ne znam mislim zašto. Da je taj nastup generalno sa Kajom bio odličan, onako baš je bio upečatljiv, bio je onako nešto drugačije i sama ta pjesma je bila baš interesantna. Meni je strašno žao što oni nisu otišli. Jest. Mislim da su baš bili zaslužili da idu. Ako ništa, ono, bili bi baš interesantni za vidjeti. Koliko si sa njima u komunikaciji shvatila, na primjer, ili sad ne znam, ajde, ste se dotakli tih tema kao šta nam se ovo desilo, znaš, ono, od jedne popularnosti koja je došla preko noći, odjednom... Da, ti ono piše, ne znam, u novinama, jel se sjećate te i te osobe, znaš kao... Šta ona danas radi? Sad smo došli u tu fazu, ono, znaš, sjećate, ona je bila baš popularna, sada je nigdje nema, i tako kao... Dobro, ti si realno jedina od svih njih koja je, ono, ostali dalje mainstream u tom nekom pa dobro, pisu. Jesam, ali opet je to sve nekako, ja sam dosta ostala popraćena zbog mog privatnog života... Te jesam se udala, te sam rodila djecu, te kolika su mi djeca, te, znaš, suprug mi je potpuno, suprug mi je u IT svijetu i nema veze sa muzikom, sem što voli da pjeva. I to mi je strava. I toliko pozna muziku da on doslovno... Onda sam ja nešto pogrešno razumio. Da, on od zabavnjaka do narodnjaka, on sve zna i jako je baš... Baš volim muziku i to mi je super. Baš mi je to super. I baš sam mu sad neki dan kad sam neki pisala repertoar, poslala sam mu šta misli u repertoaru, jer on je doslovno mali jukebox. A kako onda on, ajde, pošto sam ja tu pogrešio potpuno, izvini, molim te, pogrešno sam odradio research, što se kaže. Da, nisi se baš dobro pripremio. Ja rekao sad, ko zna, šta ćeš mi izvući na kraju, najbitniju stvar. Ajde, ipak ćeš mora da montiraš na kraju. Neću, ja čak ni svoje greške ne montiram. Slušaj ovako, teo sam te pitam, koliko onda on, s obzirom da nije u tom svetu, toleriše, na primjer, te neke stvari? Koliko ti je to bilo teško da ih handluješ? Pa sada već sad već super. Uh-huh. Ali na početku, naravno, da nije sve jedno kad se vi zabavljate s jednom pjevačicom koja konstantno pevaljka. Je... Pevaljkom. Rekao je moj muž, meni će se sahraniti u opštini, pošto ćeš sve da mi uzmeš i onda će da me država, da me grad sahrani. Ono, za džabe. ali nisam ja opet toliko zahtjevna, stvarno nisam i prosto nisam tako ni odrasla, nisam tako učena. A druga stvar, na početku mu nije bilo sve jedno, jer mene, kažem ti, ja bih otišao od kuće u četvrtak, pa s to, tim da on je imao posao da radi od 9 do 5, ono, tijekom tjedna, vikend on je slobodan, a ja bi radila vikendom i ne bi bila nikad doma. I onda je to baš bilo onako malo. Nije to sve jedno za sve izdržat. Ali nekako smo se mi stvarno super našli, nekako kad s nekim klikneš je strava. Ali sada je već to ok, on sad već to kapira da je to posao. Znam da je jednom nekom je od novinara zvao za neku informaciju koja je bila potpuno pogrešna i to je trebalo da izađe u novine. Ja sam skoro do suza došla, kao ja, Ivane, to nema veze sa mozgom. Ja mi kaže, ti nisi normalna, ono, brate, šta te briga? Ali on ne razmišlja na takav način, on razmišlja ono što se događa u našoj kući, to je to, a ono što će neko vani javnost da razmišlja, to je njemu bilo potpuno... Da, pa on je ko ja, da, on da. Isto tako, ja, meni to sve apstraktno, znaš, ono potpuno, jedna su luda stvar. Ali to, ti ljudi se vežu za to, ti ćeš pročitati neki naslov koji, by the way, nema veze sa tekstom. Jel ti danas samo praviš te naslove koji će samo biti klik. Da. I prosto je to nemoguće. Ja kad vidim naslov i pročitam ostatak teksta, ja vidim da naslov nema veze s mozgom.
Ali to je dobro danas, to je danas novinarstvo, to je to da bude sve senzacionalno i da bude sve, ti ono ne znam, ono, vidi ovo je plave boje, to ne može da bude samo plave boje, to mora da bude spektakularne, neočekivane, neobične i posebne plave boje. Morat ću počnem i ja takve naslove da pišem. Da, morat ćeš. Morat ću da zvaću te da mi pomogneš. Podcast ide, ne, tako da marketing na prvom mjestu. Zvaću te ja, pošto ti imaš više iskustva sa čitanjem takvih tekstura zbog posla kojim se baviš, tako da ću te zvati da mi pomogneš oko naslova za tebe. Može. Da napravimo boom i onda... Ali to ti je tako, mislim. Koliko god je žalosno taj moment kao nije bitno šta pišu, samo nek ti izađe slika, to na kraju krajeva ti stvarno... Yes, ono, mislim, žalosno je, ali je tako. Ono. Ovo je tako jedan... Tako nekako surovo je to sve. I svi nekako ljudi misle da to se nekako ustrava, ti si poznat, tebi je sve dozvoljeno. To tako nekako... A i nekako mi deluje kao da oni misle da ste vi ono, vanzemaljci koji te sve komentare, sve te stvari možete veoma lako da hendlujete. Ma dobro, to se ni desilo, mene baš briga. Znaš, da, to sad što će tebe da zokrene mama 62 puta i da pita da li je to tačno. I, znaš, ono, to nema veze. Da, to jeste... Da, doslovno to ljudi nekad imaju neka taka razmišljanja, no, ali to je, ja sam se nekako našla samo u pravo vrijeme na pravom mjestu i eto, bila sam ljudima simpatična, niti sam ja bogom data, niti sam ja nešto neki spektakularni, znaš, prosto sam, svi smo mi ljudi. Dobro, na kraju ja moram kraju. Da priznam da iskreno, kada smo se ja i ti čuli, da snimao emisiju, ja nisam uopšte stekao utisak da pričam sa Anom Bebić. Ja sam bio ubeđen kao čekaj, sam ja pokrenuo pravu osobu, znaš, ono, ti si bukvalno kao da sam okrenuo svoju drugaricu, otprilike tako si se sa mnom ono ophodila, iako se, evo, sad smo se prvi put upoznali, tako da nekako mi deluje da ta tvoja spontanost, sve to što ti kao ta energija koju ti, to ljudi primećuju, evo, baš sad drugo pitanje koje se teo ti postavim, primetio sam da voliš duete. I da imaš snimljenih, ok, svi znamo i sa Severinom i tako dalje, da ih sad sve ne nabrajamo. Kako ti sagledavaš te odnose? To sam baš i pričao sa Markom Luisom u smislu da li ti se desilo da, na primjer, ti je neko tražio da snimite duet, a da ti zbog toga što jednostavno on tebi nije ok kao osoba, ti ne želiš ili uvijek posao na prvo mjesto? Pa nije mi se desilo, desilo to da sam sad odbila nekog ko mi onako bio, nije mi se dopadao. Meni je samo jednom bilo, znam kad me Ognjen Amidžić tražio da snimamo duet, ja sam bila fozona, ali ja ne pijam takav stil muzike, pošto on dotad imao onu Zmiju i žabu i sve te neke onako blesove pjesme, ja nekako kao da sebe nisam tu vidjela, on je rekao, ajde Ana, jeci blesova, kao daj napravit ćemo neku dobru foru. I onda su oni meni bili toliko premoćni i ja sam toliko blagoslovljena što sam, možda sad glupo zvučim, ali što sam imala priliku da odradim taj duet i da imam tu suradnju s Marinkom, da sam ja boga čovjek sada i nekako, ono, bila sam u fazonu kao ajde šta ću raditi sa njima, sa Flamingosima na kraju, meni to toliko bila dobra jedna suradnja i njih dvojicu, naravno, Ognjena stvarno mnogo volim i Marinka. On... Da. Pa ne, oni su jedna ozbiljna kreativne glave bili. Mislim, da. Ognjen i dalje, ali hoću da kažem, meni je to super. Mislim, ne zašto? Zato što ja nekako to gledam da kada bi, da nešto, sad se vratim na ovo što sam te pitao, da bi nešto kliknulo, da bi nešto tu, ne znam sad da li je samo potrebno, to sam baš htio te pitam, da li je potrebno samo da dvoje ljudi izglume to ili stvarno te dve osobe moraju da se i privatno skapiraju? Pa mislim da ne moraju, iskreno. Mislim da ne. I samim time mislim da smo sami svjedoci toga koliko je nekih dueta bilo strava, na kraju se ljudi uopće niti javljaju, niti imaju neki odnos i slično. Mislim da ne. Mislim da se treba samo potrefiti ta energija izvođačka, ta energija. Sad da se mi družimo i da budemo drugari, mislim da nema potrebe za tim. Iako ja, to sad samo pričam ovako, pošto iako ja sve ljude s kojima sam radila duete i s Flamingosima i sa Željkom Vasićem, Severinom, stvarno ih sve jako volim i mislim, stvarno su mi dragi i poštujem njih kao izvođače i sve i uvijek bi, a sada se mi nešto privatno družimo zbog tih dueta, ne, ono, ali da se ovako poštujemo i sve to i da smo imali tako dobru neku energiju na sceni, to mi je stvarno super. Ali nekad se stvarno, ono, nekad imate i potrebu da ja volim te duete, meni je to onako, kad s nekim podijeliš posao, ne mislim da je teško, nego je lijep taj odnos, on tebe pozove na koncert, ti njega pozoveš, neki taj odnos, vi zajedno nešto radite, nešto mi je to onako, to nadopunjavanje, baš volim i vole bi da kroz još svoje karijere koja je onako turbulentna uvijek, nekad dobra, nekad loša, ali je konstantna, već dugo traje,
Ovaj, volebila bi da imam sigurno još par nekih dueta, ja to volim. Ja kad gledam i neke strane duete, ono, ne znam, baš kao što smo pričali, Mariah Carey, ne znam, i, ovaj, i Whitney Houston, mislim, to su takvi spektakularni neki dueti koji prosto, mislim, kad bi sama jedna osoba izvodila, ne bi bilo ni blizu toga. To kad se dudaraju ti glasovi s pavima, to je sve meni super. Jer nekad vi morate te neke svoje stvari da stavite sa strane, to je svoje emocije da stavite sa strane, zarad nečeg boljeg i nečeg višeg. Ono. Da, ne mora pa uvijek da se svakne. I ego je tu jeste. ozbiljna muka. jeste, da se izboriš ti sa svim tim. Jer svi smo mi na kraju krajeva malo, ono, malo svi smo željni te pažnje i onda kao neko drugi otima, nije to baš. Pa meni u suštini vi koji radite te javne poslove ste najiskreniji, znaš. Svi mi želimo to, znaš, kao, ali niko nema petlju da kaže ajde sad ću. Ali ja mislim da sada zbog... Jer je to veliki, izvini, to je veliki rizik. Yes. Jer ti, pogotovo u današnje vrijeme, ti bilo koju glupost da izgovoriš tu, ti si ga nagrabusio. Znaš, onaj ranije, ono, znaš, kad lupiš neku glupost, pa ta možda izađe na TV, možda ne izađe, ali to se brzo zaboravi. Ali ovo danas, to, ne. Žali Bože. Pa ja kad vidim sada ova Jandranka Barjektarević, mislim, grupa mi je što opće ulazim u tu temu, ali mislim, cura, sad više ne može ni da uđe u Srbiju da pjeva, to je potpuno, znači, tebe jedna greška i jedno tvoje izvođenje može potpuno sada da izbaci iz svega. Iz sistema, I onda prosto moraš stvarno da, dosta i da paziš. Naravno, neću ja da pazim s time da glumi nešto, ja ću uvijek da kažem ono što mislim, samo sve zavisi na koji način, kako ću ja to da upakujem i na koji način ću to da predstavim. Tako da mislim da ipak trebamo da pazimo, da ne moramo baš biti do kraja otvoreni. Jer danas ljudi, kad si ti do kraja iskren i opušten, ljudi to jako brzo, jako brzo iskoriste. Ja neću nikad zaboraviti kad sam ja jednom došla sam na neku svirku i sad su one mene kao, znaš, ugostili su me kao kraljicu. Ne kao kraljicu, nego bili su puni respekta i poštovanja i sve super. I ja sam se tu osjetila stvarno ugodno i prijatno i sve je bilo onako fino. Da bi na kraju kad sam ja bila previše opuštena, oni su bili, Jarane, ma ne treba tebi ništa od toga. I na kraju ono, sve ono što je meni trebalo, oni su me iskulirali zato što sam ja fina i normalna. I opuštena, da. A da sam bila, sad ću svima da vam, jel ti ga, onda bi svi oni bi se tako i ponašali. Zato što ljudi jako brzo, ti im daš prst, oni na brzinu odnesu u šaku i budu ono... Ili to kad, na primjer, kad smo bili, tek kad smo izašli iz operacije Triumf, bože, ja mislim da mi nije prošao dan da se ja nisam 100 puta slikala. Ali ljudi nemaju uopće taj obzir, ja ručam... I ona mi stoji iznad, možda da se slikamo, mislim, znaš ti, ono, ajde sad, ima bar poštovanja sekund. I onda samo tako se ljudi, niti me pogledaju, samo se izmjenjuju tu na mene. Niti, čao, kako si, jel mogu ja da se slikam, nego, samo tako stoji, ti stojiš ko kip i njima je to kao neka, znaš, kao magare na plaži. Da, ti imaš šta, oni sad imaju sliku s tobom, a niti su te pogledali, niti ništa, ono, nego samo su nakačili na tebi i čao. Pa zato se mnogi ljudi, kako da kažem, tretiraju kao... ono, puni sebe i tako dalje, zato što jednostavno su sve te ljude stavili na svoje mjesto. Znaš, da. U kofu za ono, ne može, doviđenje prijedno, pa neka pričaju o meni šta hoće, baš me briga, ali jednostavno mora da se zna neki red, mislim. Ne znam, meni je prosto neshvatljivo da ljudi nemaju opštu kulturu, znaš, okej, si tu, sačekaj da žena pojede ili sačekaj da ona to obavi, pa je onda pita ili, znaš, ne znam, nemam pojma, mislim i opet, ne znam, možda ja grešim, ali 90% tih slika obično. Znaš, ne završi nigde, samo si bez veze to kao, pokazao si nekome da si sliko sa Anom Bebić. Mislim, dobro, okej. Okay, ma ne, naravno, ja sam isto imala svoje idole kad sam bila klinka i neću nikad zaboraviti, bila sam ludo zaljubljena u jednog pjevača u Hrvatskoj kad je imao svirku u Metkoviću, ja sam bila u prvom redu ispred njega, a pritom mislim da se kasnije i vidjelo da malo volili drugi pol. Aha. Nije ni bitno, ali ja sam ono bila opsjednuta sa njim, mene je to bio doživljaj ono, ne znam, godine. Tako da imala sam, naravno, ja svoj ideal imam dan danas. Koje razočarenje, brate. Da, kakav down, ono, brate, skroz jesu. Znači, nevjerovatno, ali je to. Tako da, ja sam isto prva, se dosta ljudi slikavali, stvarno sam voljela to i bilo mi je super, ja isto sam... Da, ali u vreme kada smo mi bili mlađi, bili su oni, razvijele su se slike, pa si ti fizički imao sliku. Ovo sad slikaš telefonom, i promeniš telefon, reku, ko, mislim, ne znam, ali da. Ono, znaš koliko se meni puta desi da ja ne prebacim i da mi propadnu neke slike koje sam, znaš, ono, jo, ali dobro. To jest. Ja ne, ali stvarno volim svoje, mislim, ne glupo mi je da kažem da. Fanove, volim ljude koji vole moju muziku i poštuju je i super mi je. I stvarno nikad neću odbiti slikanja i meni je to sve, znaš, pa znam kakva sam nija bila. I, da. Ali samo malčice, baš to što si rekao, samo malo ono, tog nekog respekta ima je prema nekome, ono, imam i ja osjećanje, nisam ni ja kip i koja, tako sam uvijek Ana Bebić, kao što je rekla Karleuša, to neću nikad zaboraviti, kad je ona rekla, ja se obučem i
postanem Jelena Karleuša, ono, znaš kao... Sad si kao... rekla da si Ana Bebić. Zvaću tvog muža, pazi što pričaš. Da. Ne, Ana Đolić, pardon. Dobro, ti napiši ispod Ana Đolić, bit će dovoljno. Ali ću napisati dole isto u par navrate, rekla da je Ana Bebić. Ma to si mi ti sada isforsirao, jel ona. Da, dok... pa ja sam kriv, nema to drugi, nema sve na mene, nema. Ti kao moja žena, sve sam ja kriv. Pa. Čak imam i magnet, nisam rekla da si ti to uradio, nego samo da si ti kriv. Znaš kao, eto, to je to. Da. Pozdrav za tvoju ženu. Pa nema, to vidi se da ste iz iste zemlje. Da, da. Ne, to ti se mi namirišemo, to tako je to, to se osjeti se to. Da. Da. Ovaj, ništa, htio bi sad da malo pričamo o tvom razvojnom putu posle ovaj, operacije Triumf i kako ti doživljavaš sve toki. Sad smo pričali o tom šoku i tom šamaru i tako dalje. Ovaj, ali bih sad volio da vidim kako si ti doživjela sve to i koji su to neki postupci koje si ti jasno morala da uradiš da bi danas bila ovdje da jesi. Znaš, ono, ne mislim sad da pričam sad sve detalje, ali nekako taj svoj doživljaj kako ti vidiš razvoj svog puta u ovih 10 godina ili koliko već. Pa ja mislim iskreno da je najviše u tome pomoglo što smo mi imali dosta svirki. Mi smo baš dosta nastupali, svi zajedno, ono, onako su nas đuture slali. I to je meni stvarno puno pomoglo, zato što sam tada imala prilike pravo da se upoznam sa publikom, a da nije to neki klub ili svadba ili ne znam, privatni neki event, nego ti doslovno su ljudi došli da samo mene slušaju, to jest ne mene, nego nas. I onda je to meni bilo stvarno super, nekako se ti, onda se tu upoznavao sa samim tim procesom menadžerisanja, sa samim tim procesom svojeg predstavljanja i ovaj. I onda tu skapiraš kako je to sve jedna jako velika vrteška u kojoj ti trebaš da ili uskočiš ili da batališ. Ovo je posao koji konstantno zahtjeva da ti budeš aktivan, što ja nisam. I baš malo mi to bude krivo, jer ono, meni se ne da svaki dan da skačim slike na Instagram, ali danas smo mi postali sami ono promocija sebe, ono, jel ako ti ne kačiš bilo šta, neće oni sigurno da te jure, nego će da vide nešto sljedeće što je interesantno. Tako da je meni ovaj, generalno sam taj moment što smo mi svi zajedno išli i taj moment da nisam ja morala da se ništa cimam previše, nego smo samo svi pičili, mi je bilo super, ali onda sam kasnije upoznala naravno sa svim tim stvarima, sa plaćanjem svih tih nastupa, onda se tu sa dogovor za cijenu, pa ne znam, nija, pa sa rasvjetom, sa... Si znala da ugovoriš sebi honor? Ne. Ne. Danas mi teško padne kad bude kad govorim koja je cijena. Onda uvijek kažem u sebi, brate, on će ili prihvatiti ili neće. Ne znam šta je problem. Uvijek će reći, ok, nama je to puno ili ok, nama to odgovara. Samo izgovori. I nekako to uvijek tako kad su novci u pitanju, ne znam je li to samo meni, ali uvijek tako nekako bude da neprijatna neka situacija za to izgovaranje, za to plaćanje. Mislim, naravno, nije, to je samo tvoje vaspitanje kulja iz tebe, veruj mi. Ja nemam pojma, majke mi, ono, ja ne znam, dan danas meni to sve ono ide onako malo teže, ali dobro, mislim, naučiš s vremenom da vrednuješ i sebe, da cijeniš i sebe i da ne može, brate, da pijaš da klikere, nego da ono, opet imaš nešto iza sebe, opet je neko uložio u tebe i sve to, da to treba na neki način da se vrati, ono, tako da ovaj, onda naučiš da poštuješ sebe i da poštuješ svoje vrijeme i ovaj, i svoje ime, tako da na kraju krajeva naučiš sve nekako u tom putu. To jeste ono nekako, dugo to već sve ukupno traje, ali to je konstantna borba i sam sa sobom. Pa da li ćeš to da izbaciš, ne? Da li je to dovoljno dobro ili nije? To me interesuje. Kako to kad treba da napraviš ono, neku pesmu, mislim napraviš, kad treba da se stavi pečat i kaže, e, ovo je kraj. Da, ja. Meni to nekako u muzici deluje kao, znaš, ono, uvijek možeš nešto dodaš, uvijek nešto može da se tu promeni, način izvođenja, ovako, onako, i kako on kaže... Pa zato ja nisam producent. To producenti moraju. Ja se uvijek pitam kako ti, na primjer, ti imaš ta neku melodiju i kako ti se odlučiš koja će biti melodija. Ne melodija, nego koja će biti boja gitare. Da li će tu da se ubace možda ipak ono, ne znam, violine ili klavir sam. Ja ne znam, ja se točno ne, ja bi se izgubila toliko tonova i zvukova, ja bi bilo u fazonu, a ne znam, može samo klavir da ovo svira. Tako da su producenti zadušeni za to, a moje da li se meni svidi ili ne. Ali ja mislim da je najveći problem danas u muzici zato što su izvođači upetljali svoje ruke u muziku. Jel ti danas, ti mislim da u inostranstvu, to jest svjetske zvijezde ne funkcioniraju na takav način. Ti dobiješ
jednog pjevača i ti ga oblikuješ onako kako ti misliš da on treba da izađe. I sad tu radi tim ljudi oko tebe koji te da prilagođavaju. Ne, ja da dođem sada, ja plaćam, ajde ti meni pojačaj tamo malo tu violinu, kao slabo mi se čuje. Mislim, ja nisam producent. Ja mislim da su producenti ti koji trebaju da ti vode karijeru, koji trebaju da vode tu pjesmu tako da kako su oni zamislili u svojoj glavi da ona zvuči. A na tebi je da probaš da izvedeš što bolje. Ok, možeš ti da nešto malo promijeniš, ali sada se petljaš u producentski posao, mislim da je tu sve otišlo. Ono. Da. Jel, kako ono, si ti birala? Nisam ja kompetentna da ja odlučim ono, da li je to nešto dobro ili nije. Prosto ja sam samo izvođač na kraju krajeva i moje je bitno da ja svoju emociju pretočim što bolje i predstavim publici što bolje, da to što bolje zvuči. A što se tiče samog izbora, mislim da ono da sam malčice odlučnija, da bi moja karijera bila već malo na malo višem nivou, ali ja nisam, ja sam samo po sebi, ja 100 puta vagam. Pa možda nije ovo dovoljno dobro, pa možda bi trebala nešto drugo, ajde da tražimo nešto sljedeće. I onda taj neki problem koji se konstantno, ta borba neka u meni, da li to trebam ili... I sam taj problem što se ja još uvijek nisam ukalupila u neki fazon je malo problem. Zato što vi uvijek imate... Da. Mislim, koliko god je muzika široka i ti možeš uvijek da koketiraš sa svim i svačim i da treba da bude širok, jer nekako ima noće da je na sceni sve dozvoljeno. Pa baš zato ti kažem, zato što nekako mislim da, ne znam, bar je moj utisak, možda je to moj ukus, ali da svi neki izvođači ili umetnici koji nisu u kalupu su za mene zanimljivi. Sve što je u kalupu, znaš što, kao, ti sad staviš njega, on je u narodnjacima. Da. I on je to. Znaš? Da. I kraj priče, znaš. E, zato nekako mi deluje, ne znam, da sve neki izvođače, pa eto i Marko Luis koji mi je bio, pa ne znam, i evo ova, sve mi stao mozak, nebitno. Ovaj, Marija Šerifović, ona, okej, ona jeste zabavnjak. Ali ona i tekako kida narodnjaki i jednostavno pokazuje to, baš namjerno to pokazuje da ne bi bila u kalupu. Da. Kapiraš me? Ne zato što je njoj potrebna slava ili novac sa narodnjacima. Ne, znaš, neće ona nikad izdati narodnjački album. Da. Ali ti hoću reći, ona koketira sa svi tim i onda jednostavno pravi oko sebe neku tu sliku da nije u kalupu. I zato mi nekako deluje da i tvoj imidž meni deluje takav. Znaš, da jednostavno ti si kako kažem, možda to sad izgleda kao, znaš, ti sad kao ideš sa, nisi pronađena, ajde tako da se kaže, ali ja bih pre rekao da nisi u kalupu i da jednostavno želiš da koketiraš sa svim mogućim stvarima i da pokažeš tu svoju širinu. Ja to tako vidim. Da, mislim, ja se slažem sa tobom, ali ljudi danas vole da ono, znaš kao, čuju neku pjesmu, a ovo je taj i taj, znaš kao, i da znaju šta otprilike, da očekaju, ok, da ti imaš neki mali izlet sa nečim, ali da očekaju, da znaju kakav je tvoj spektar, kako ti funkcioniraš, na koji način, koja je to muzika koju oni mogu da očekuju od tebe. A šta ti misliš da za sve ovo vreme nisi napravila oko sebe? Mislim, ja sam uvijek u tom nekom popu, ali danas ti pop ima, mislim, pop je u biti tek sada, prije godinu, dvije se vratio na malo veća vrata. Popa do prije 5-6 godina nije bilo, uopće ga nije bilo. Ti si imao narodnu muziku, ti si imao sada ovu novu komponovanu muziku, ne znam ni kako se zove, ne znam, R&B neki sa autotune, ne znam kako bi uopće nazvala tu muziku, sigurno ima neki naziv, tako da izvinite, svi ne znam, i onda ja prosto nekako, znaš, ili ćeš biti jedno ili ćeš biti drugo, i onda je pop muzika tek se sad zadnjih godinu, dvije vratila onako baš lipo, što mi je jako drago. I ono, dosta izvođača ima, mala Sara Jovanović mi je super ono što je vratila pop muziku. Edita, koju niko nije očekivao da će sa takvim stilom pjevanja da dođe tu, došla je ono, stvarno na jednu stvarno zavidni nivo ono, ne znam, svog predstavljanja sebe i muzike. To mi je stvarno odlično i baš volim iz Mala Zoji. Meni to sve top. Ja baš volim što su oni dobili takvu priliku da se tako pokažu i stvarno što su se izborile za sebe sa tom muzikom da ono, iako ti danas ona će izvoditi jedno, ona će imati svoj personality takav javno, a ti onda dođeš u klub i sviraš sve i svašta. Mm-hmm. Danas je malo drugačije, ti ne možeš tek tako da dođeš na nastup, odradiš svojih 20 pjesama i onda malo ubaciš još tih kao tih zabavnjaka i tog popića i da to dobro prođe, to bude dobro plaćeno. Ne, nego ti danas moraš da otpijaš par svojih i onda ostatak da pjevaš narodnu i da onako ideš malo ljudi da se provesele i da se to svim gazdama isplati. To je tako uvijek bilo. Ja se sjećam i 90-ih kad su ono rockere, ono, kao, sjećaš se kao, kako su ih targetirali, kao vidi sad pevaju narodnjake, vama nama prodaju se za lovu, mislim. Da.
Nažalost je to tako, ne živiš ti što ti kažeš od klikera, nema, mislim, ne znam. Znaš, sad evo baš kad si pomenula ovaj, Saru, na primjer, ona po meni, barem ja ovo što pratim, ovaj, ona je napravila ozbiljan biznis oko sebe. Yes. U smislu svega toga. I to je meni nekako najbolji pristup tome ako ti želiš da uspeš u bilo kom poslu, ne samo u muzici. Ne. Znači ti oko sebe napraviš jednu ozbiljnu publiku i ona sad, da li to zbog, ne znam, te saradnje sa sestrom, da li zbog svog Instagram naloga, da li zbog pevanja, što ona de facto dobro to radi, ovaj, ali jednostavno ti ne možeš tu da sad jasno staviš granicu u čemu je ona uspešna. Da, nego moraš sve da pokriješ. Tako je, i ona je pokrila sve to, ona je marketinški, što ti kažeš, PR i sve to, ona je to kompletno pokrila i njeni nastupi vjerovatno su i skuplji i posjećeniji i sve ostalo, da, baš iz svog tog razloga. Da. Pa mislim da je Sara, baš što nju sad spomnio, mislim da je ona, ona nije samo pjevač, ona je influencer, ona je YouTuber, ona je nekako, ja kad vidim, ona je sponzorski idealna, zato što je slatka, simpatična, nije trash neki, idealna je za sponzorske neke ugovore i sve, a pritom je ona jako dobro se uvukla u svu tu mlađu populaciju samim tim Instagram, pošto je to sad jako popularno. Vi kad vidite te neke YouTube blogere, Instagramere, ja ne znam te ljude, ali oni imaju preko pola miliona pratilaca. Ja ne znam ko su oni, čime se oni bave konkretno, ne znam, ali su oni, ljudi njih prate i to je interesantno. Ona je sve to pokrila, pokrila je sa tim Reelsima, tako sa svim je, tim je. Što je sada aktualno. Ona nije imala probleme za koronom. Da, ona nije imala problema. Ona je samo išla u korak sa svim tim što je, tako je. Što ova tehnologija i što je taj socijalne mreže što su donijeli, samo išla u korak sa tim. A jeste, ali ona je možda od nas mlađa 5 godina, nije ona tako nešto 90-o? Da, ja ne znam. Nebitno, ali hoću kažem, ona je, nije ona nešto sad mnogo nije, mlađa nije, od nas. Nije, nije, i zato je meni kaš... super, zato što je ona u biti skapirala na koji način, šta je, i kako. U vremenu je, da. Da, u vremenu je. Dok sam ja još uvijek ono, brate, ne znam kako se koristi TikTok. Užas, grozno. I već vidim kad ono budem, kad budem imam 50 godina, kad moje djece neću znat da uključim ono pola stvari. Moraš na tome da radiš. Slažem se. Moraš na tome da radiš zato što TikTok je nešto što je ozbiljna budućnost. Znam. I to nije, ja to masu puta pominjem, to nije novi Instagram. Ne. To ti je novi YouTube. Da. I ti kao pevač, ako želiš da moraš ozbiljno da se pozabaviš, da naučiš te neke stvari. Ili da nekome platiš koji će ti to pomogne. Slažem se. Ovaj, ne, meni TikTok je iskreno stvarno i generalno ti Reels i sve to, meni je to genijalno. Jeste. Ja sam toliko oduševljena koliko su ljudi kreativni, tako koliko je. Se trudi. Ali ti da bi snimio i taj jedan Reels koji traje 15 sekundi, tebi treba sigurno 3 sata. Ali koliko su oni posvećeni svemu tome, koliko su kreativni, ma to je vrh. Jest. Ti kad pogledaš, ja mislim da oni slobodno mogu da snime spot na takav način. Ti, to je to, baš što si rekao, to je budućnost. Ali opet samim time da mi visimo i gledamo taj socijalni život konstantno kao primarni život, mislim da je tu najveća pogreška. Jest, ti, znaš, jest. Dobro, mi sad ovdje pričamo o poslovnom segmentu. Poslovnom segmentu. Ja ovdje na široko i na dugo. I... ne, sve je jasno. Trebao naš, bi da ovaj, ali hoću ti kažem, znaš, to je kao kada ti sad razmišljaš o televiziji, da li ćeš gostovati ovdje, da li ćeš gostovati ovdje. Tako trebaš da razmišljaš o tome, jer podatak je da, ne znam, ono, 90% ljudi koji su stariji, to je mlađi od 30 godina, ne gledaju televiziju. Da. Znači, tebi ta vid promocije više nema nikakvu svrhu. Znaš, da li ćeš ti da gostuješ kod Ognjena, kod Ivana, apsolutno nema nikakve veze kad to publika koja treba da te sluša te ne gleda to. Znaš, mislim, znaš. A na primjer je, ali na primjer ima u statistici 5 sati provedene na TikToku. Znaš, a pritom i taj algoritam koji te gađa na TikToku je mnogo, mnogo bolji nego bilo koji algoritam koji te gađa i na Instagramu, i na Facebooku, i na YouTubeu. Znači, to je najjači algoritam koji, znači, sad ne znam, koristiš ti to? Kao, ne. E, znači, kad bi... Imam ga instalirano. Da, dobro. Ali, neverovatno kako gađa. Znači, tačno ono što ja želim da vidim, on mi daje. I to mi daje niti Instagram, niti bilo koja društvena mreža. Stvarno? Da, ne možeš da veruješ kako gađa algoritam. Ali ne biti. Imaš ti Instagram, TikTok? Imamo poslovni. A, poslovni. To tako kažemo, kako da. Kako se izvlači za ove poslovne, dobro. I njega koristim za to, dobro. Ali ovaj, svakako kontrolišem sebe. Sad ovo što si rekla, slažem se u potpunosti. Ja sam ipak neko ko je došao, ko je generacija, ajto mi da kažemo to nešto pola-pola. Znaš, sećam se i fiksnog telefona, i Sege, Mege, i Komodora, ali... ono, i sad sam i u ovoj priči. Ovaj, ali hoću da kažem,
Šta sam sad teo da kažem? Ne bitno. Ajde se vratimo na tebe, Batalio. Ajde. E, nešto sam me interesuje. Interesuje me kako izgledao taj tvoj odabir nekih ljudi koji će da rade na tvojoj karijeri. Sad si rekla da si ti izvođač, pa na izbor tih producenata, menadžera, ajde kako se već to zovu. To su neki ljudi koji su u tvom, ono, u tvojoj pozadini priče i kako si ti njih birala, koliko si ih menjala, kako je to izgledao? Pa oni su se u suštini dosta toliko godina mijenjali, zato što vi prosto nekako ne možete uvijek sa svima da se podudarate, ono je vaše želje i njihove viđanja vas nekad se ne podudaraju, onda prosto treba da se to i mijenja i slično. Ali generalno ja sam lik koji se vezuje za ljude. Ja nekako kad s nekim surađujem, ja volim da se mi malo ono i privatnije upoznamo, da ja poznam da ono ima djecu ili nema, ili da li ona se bavi tim i tim. Volim nekako da ljudi upoznam, nekako onda mogu ja da otvorim sebe i da oni mene upoznaju i da na takav način stvaramo zajedno muziku, da kapiraju šta ja volim, kako ja razmišljam. Jer mislim kad tvoj producentski tim tebe upozna, mislim da može da lakše handluje s tobom. Kako ti bilo teško s obzirom da ti je teško da se otvoriš, to smo ustanovili. Da, mislim da je to onda dobra kombinacija, ono, znaš, jel. Nekad neko onda vidi tvoje pogreške, vidiš na čemu bi ti trebao najviše da radiš i onda ti malo to pripomogne. A kad si ti s nekim samo poslom, ne, daj da odradimo to, čao, čao, ne, mislim, to je samo moja stvar. Možda bi bilo bolje da sam drugačija, ali nisam. Šta da radim, ne mogu da bježim od sebe. Ali mislim da je to najbolja stvar. Ja znam kad je meni jednom drugar moj rekao, pa ti si ona prava ono kafanska pjevačica. Koliko god ne znaš da pijaš narodnjake, ti si ono čovjek iz naroda. Ja. I onda je u meni takav neki fazon kao bi predlagao da radim. Ali ja sam malo bi tu bila neodlučna, ali ja volim tako, ja volim kad... Ja sam dugo radila u tom jednom restoranu Manufaktura i meni je to bilo super, zato što doslovno ljudi dođu večeraju, ti onako lagano pjevaš i onda kasnije kad njih ubodeš, to je tako neka dobra atmosfera bila i meni je to bilo super. I da si mogao sve i svašta da pjevaš, da ljudi ne baš uživaju. I neko ja volim tako da se prošeta među ljudima, da nekako zapjevan ispred njih, ne da im se kači na ramena. Da ti lepe ona. Da ne pričam sad previše, ali volim tako, da. Volim da sam među ljudima, volim taj neki odnos, tu neku energiju koja se tu zajedno stvara i to mi je onako baš strava. Da, dobro, baš se ono politički izvukli iz ove teme. Ne. Malo je falilo, malo je falilo. Ja sam očekivao, sad će krenem da pljuje ovoga, ne, onoga, ne. Šalim se. A reci mi, koliko ti smeta kada te upoređuju sa nekim? Pa ne smeta mi, nemam uopće problem sa tim. Ono. Naravno da ne mogu da budem posebna do kraja, uvijek vas neko na nekog podsjeća i nešto mu tu mogla bi ovako, nemam problem, stvarno nemam problem sa tim. Ono. Naravno da bi volila i ja da nekad... Kažu da ličiš na Celine Dion, a? Na primjer. Da, to baš kad bi pjevački ličila na Celine Dion, pa je bila kraljica, znači to... Ali mislim da je ona posebna, da pa se dobro, to prosto da. Rodi i to ti je tako. Ali znam da su mi često, kad sam bila baš klinka, da su mi govorili, pošto zbog mladeža, da sam ko Cindy Crawford, a kasnije su mi govorili da liči na Severinu, sa to neko ne. A možda je ljudima to bilo simpatično zato što smo mi iz Hrvatske. Aha. Dole i taj neki... Ja sam sad, ne znam sad da li si skoro gostovala, ali ko se zove, pevala si neku pesmu i ja sam je onako pustio, sad dok sam pripremao, i kažem, čovječe, mene ovo podsjeća na ZAS. Stvarno? Da. Da, i zato sam ti pitao, zato što mi je baš u tom trenutku nekako, naravno da nije isto, da. Niti ja ne želim da stavljam ljude tako u taj kontekst, ali sam baš teo da vidim sad si navela neke ljude, meni ne podsjećaš na te, ali nema veze, kako se zove, ali ovako kao sedela si na toj kao barskoj stolici, pevala si i meni to odmah to tako zazvučalo i sad kad si mi rekla da voliš tako, da više nastupaš na ti nekim intimnim mestima, da. U smislu kad je i manje ljudi, kada ti možeš da osjetiš tu energiju, kad možeš da ih vidiš, onda nekako mi potpuno se uklapa u taj moj, jer su oni tako i krenuli, nastupali na ulici. Tako da, vidjela sam. Jesi razmišljala ti o tim nastupima na ulici? Pa nisam do sad imala nikad nikakve potrebe za tim. Pa ne, dobro, više mislim kao foru, kao nešto što je... Znaš, zato što, evo, stalno ga pominjem, Marko će da me ubije. Da. Oni su imali par puta te neke izlete kao da naprave na ulici i on kaže to je nešto neprocenjivo kao kako se to...
kako, kako to naprave, kako je to jedna posebna energija, znaš, zašto ljudi tu prolaze i kao prepoznaju te, stanu, čuju muziku i onda kao, znaš, ti vidiš njih, nije isto kao kada ono sviraš pod nekim, da, po nekim reflektorima. Da, neko dođe sa namjerom, jeste. Tako je, da, jeste. I onda, onda tek vidiš koliko ljudi, iako možda i ne znaju tvoju muziku, opet stanu i kao pogledaju. Tako pa volila bi, naravno, to je stvarno interesantno. A stvarno jesi, to je stvarno super. Ja bi, meni je to, na primjer, kad bi, znaš, volila bi samo još malkice da malo napredujem u karijeri, da bi mogla sebi da dozvolim tako nešto, da meni ne bude onako, ja pa što se nisu zadržali, su produžili. Ali ti si tako, tebi će uvijek tako biti. Da, ja isto mislim da će uvijek tako da mi bude. I onda mi je, uvijek je ta neka mala borba u meni, aha, ta neka mala nesigurnost, ali mislim da smo svi na kraju krajeva malkice nesigurne i to nas neka koči, ali bi stvarno bi volila, to je stvarno super jedan moment. Jeste, jeste. Ja znam kad sam vodila Leteći star, to je baš bilo davno, i kad smo samo trebali da saljećemo ljude na ulici, koliko ti je to čudno, kamo li još sad tako stojiš i pjevaš i ono čekaš da li će to njima da se dopada, ali to je nekako opet prava neka emocija, zato što baš to što si rekao, ti ljudi nisu došli s namjerom, nego ili će im se svit ili neće, ili će stat par minuta ili će samo proda produže. Tako je, tako je. To biti neka prava realna slika. Ali ti tu vežbaš na sebi, znaš, ti onda, što, on je baš pričao, kaže, ja sam u toj energiji kad ja izlazim ispred njih i ja ga teram da mora da me sluša, nema mobilni telefon. Da. Super, tako ali dobro, on je baš strava, mislim. Da. Samim tim bio si to kao nešto bio prokomentirao da šta je bilo nešto u vezi njega, ali on je generalno, mislim, iz muzičke porodice, on je prolazio sve to zajedno sa svojim ocem i gledao i kako se to radi, na koji način i sve, tako da je imao stvarno jednu jako dobru podlogu da može da nešto napravi i od sebi, da zna kako to funkcionira. Ja imam noće, dakle, tek kad sam došla ovdje, skapila sam kako radi ta mašinerija. Meni to sve bilo strano, ja sam ono, nekako kući uvijek bila zaštićena. Tvoj otac nikada nije imao te neki, da kažemo, medijski izlet ili jeste? Pa jeste sad. Imao medijski izlet samo tako što bi imao neki festival tu u Splitu ili je imao kod nas, ali nikad to nije bilo na takvom nivou da sam ja išla i sa njim i gledala kako to funkcionira i na koji način. Meni je to sve neko što bilo simpatično, zato što on cijeli život pjeva, onda je nam to prosto bio dio odrastanja, njegovo to nastupanje i pjevanje. I nikad se ništa previše udubljivala u cijelu tu situaciju, ono. Nisam ni kapila kako ta sponzorstva funkcioniraju kad ti neko da pare da ti plati spot i da ti trebaš da ga izreklamiraš u spotu. Prosto nisam razmišljala o takvim stvarima. I onda vas ovdje sve nekako nauči kako i na koji način. Dobro, i šta. Sve je škola. Sve je ma sve to škola, ali ti nekako baš televiziju gledaš kao nešto šareno i ružičasto i sve je strava i naš. Jeste. Pare nisu bile u priči. Ja sam bi ga bila klinka. Izvini zbog ovog, klinka i prosto ne razmišljaš na takav način da kasnije kapiraš kako to sve ide, da su u biti samo pare to nešto se vrte i na koji način one sve pokreću i da bez toga nema igranke, onda ti sve bude jasno. Pa dobro, da. A reci mi kako ćeš, ajde u stvari ovo prvo da ti pitam, u plakanju tvoje dece primećuješ tu boju šalim se. Naravno, bojica će biti spektakularni pjevači. Da. Koliko su grlati, satrašene, tako da. Još posebno mlađi, da, Andrija. Ja mislim da točno ima onaj neki zvuk, da ti točno mali mozak. Andrija, Matija malo manje, ali ga baš ono, nema. Ako je on odlučio da će da plače i da će da te probudi, to ne može. Ali puštaš da plaču? Pa ne previše. Matiju sam, na primjer, kad smo ga učili uspavljivanje, pošto sam ja bila u fazonu kao sa on 6-7 mjeseci može da nauči sam da spava, to je bilo nemoguće. Mi smo znali da ga puštamo fazon sat vremena, pa ulazimo svako malo, pa sve te neke tehnike čitaš, kako trebaš, šta. I na kraju ga ne odigneš ruke. I onda na kraju smo ga naučili sa godinu dana da se sam uspava i prvi dan je plakao pola sata. Ja sam sjedla pored, plakala sam sa njim. To jest, pored vrata izašli smo iz sobe. On je jedan zaspao u turskom sjedu, nije znao ni da legne. Ja, a drugi put, sutradan je zaspao nakon 20 minuta i preko sutra, znači treći dan je zaspao nakon 5 minuta i sada ga doslovno ostavi i nema uspavljivanja. Nijednog ni drugog ne uspavljujemo. I to je nešto najbolje. Mi moram to zahvaliti mom mužu, pošto je on bio taj koji je bio u fazonu Ana, možemo. On je to pročito na Googlu, da. Ne, on može, on je imao tu hrabrost da izdrži sve to i bio je kao daj, brate, moramo sad ovaj vikend, pošto sam ja više bila luda. I na kraju meni sad taj moment kad znam da ih stavim da spavaju, da je to, da ne moram da sjedim, da ne znam kad ću ja leći, da ne znam kad ću imati vremena za sebe,
je nešto genijalno, neprocjenjivo i to je stvarno strava. Ali nisam previše puštala. Ja nisam, mi to nismo mogli. Ozbiljno. Mi to nismo mogli, ali dobro, došao je vrtić. I onda kad je došao vrtić, tamo nema zezanja, ovaj, tamo legne i sećam se da je ovaj jedna vaspitačica rekla fazom da li prvi ili drugi dan kad je došla na privikavanje, da je ravno 30 i nešto puta morala da je vraća u krevet. Ovaj, i onda posle toga, posle možda nedlju dana, sam je stavio samo da legne, ja sam legao pored nje i zaspali smo. I od tada je ta varijanta. Ne mogu baš samo da je ostavim u sobi. Da. Ali ovaj, ne u smislu ne mogu, nego neće hteti. Ona će ustati sad, ona može urodno da siđe s kreveta da, ovaj, i tako dalje, ali moram da legnem pored nje, ali svakako ne ustaje. Znači, ali brzo se zaspi? Pa relativno brzo, da. E, znači, ono, jer sad i znam tajming, znam kad popodne spava, koliko je vremena sve. Da, koliko je umorna, da li se umorio prije. Uradio sam algoritam, sve sam izračunao, sve šalim se. Tako se ide kroz život, bravo. Ovo, ko što je moj kum, on je za sve pravio aplikacije, koliko sa šta, kad je jela, koliko grama, znaš, on je isto programer i onda je on pravio. Ja sam se krstio kad mi je pričala i on i njegova žena kad su mi pričali o tome, ja sam rekao, bože, svašta. Ali ne, ali svi imaju neki svoj ritam, znaš. Svi nekako pokušavaju da na neki način to spavanje i to hranjenje i da napravi svoje. Meni je ovo bilo rita. Zanimljivo zato što je on, znači on je pravio aplikaciju kako se zove, no, ovaj, za svadbu, znači on stvarno napravi aplikaciju, znači to je napravi i onda ti tačno znaš ko će kada dođe, ko će kako deći, znači na show, ne možeš da zamisliš, ali dobro, car. Totalni je kraj, da. Ovaj, ništa, ovo je naš sad kraj našeg razgovora, ovaj, htio bih sad samo još evo, da tačnije uvijek pri kraju ovog našeg razgovora, ja dam taj neki pečat ovom našem kanalu, jer naš kanal je generalno edukativni kanal, gdje tu ima tehnike učenja i sad imaju tu još neki razne svačice koje nisu vezane samo za podcast i uglavnom volim sa svojim sagovornicima da nekako pitam ih i pričamo na tu temu vezanu za tehnike učenja i kako napreduju kroz svoju karijeru. Sad smo pričali o tom tvom nekom razvoju, ali kako danas ti pokušavaš da svakoga dana napreduješ u muzici, u bilo kom segmentu života? Sad si pričali o tome kako te susrelo to da ono, tehnike plaćanja, marketinga, PR-a i odnosa itd. Pa ovaj, mislim da je puno pomoglo, iskreno. Ja sam sad počela malo da idem na online časove i to mi je stvarno puno pomoglo samim time da unaprijedim sebe i svoj vokal i to svoje disanje. I ovaj, tako da mi je to super. To su neke, ali moram to sve zahvaliti ovim danas novim tehnikama i svemu. Koje i sad, sabotiraš. Da, ne sabotiram, samo sam ja uvijek za neko razumno. Pošto ja sam skapila neki dan da sam doslovno fazon ono, 2 sata bila na TikToku umjesto da spavam i da se odmorim, ja sam gledala ko šta radi. Onda sam se sama iznervirala. Ovaj, a kažem ti što se ti časova, to mi je stvarno super i super mi je došao ti iPadi. Eto, to ti je moje, toliko mom usavršavanju, ja nosim iPad na nastupe i čitam tekstove, pošto sam katastrofa s tekstovima, tako da ću sad stvarno probati da malo ono, sjedim sama sa sobom i da vježbam, ali generalno mislim da je samo taj rad na sebi svakodnevni, da je to nešto najbitnije. Pored toga što ti učiš i vježbaš za nešto buduće, opet sam sebe ponovo upoznaješ i radiš i to mi je ono stvarno, mislim da bi trebala malo više da se tome posvetim. A šta se mi piše što se tiče te učenja? Ne, ja se pogubim, ja krenem iz jedne teme u 17. Samo lagano. Već sedim ovdje, ja mislim, ne znam, ono jedno 2 sata koliko sedimo već, nije ni lako. Ne znam više šta si me pitao, kako učenje. To je ovaj, moja taktika. Znači, mi toko ispričamo, ti da pojma izlupiš, nemaš, super. Ti pojma nemaš šta si pričala danas. I onda kad danas budu naslovi, ti ćeš da odgovaraš. Samo ću tebe prosljeđivati, ovo je zbog tebe. Ovo je isto, ovo. Da. Ništa, Anči, hvala ti puno na ovaj odvojenom vremenu. Meni je stvarno bilo ovaj, kao da sam pričao sa drugaricom, iako se znamo evo koliko, već 2 sata. Ovaj, stvarno mi je prijelo i stvarno sam se osjećao kao da eto, pričam sa drugaricom. Mnogo ti hvala na odvojenom vremenu. Prvo, hvala tebi na pozivu. Baš sam se oduševila kad si me zvao i mnogo volim ovakav vid saradnje i priče i svega. Tako da mi je baš drago i hvala ti što si mi dao šansu da se izlupetam i ispričam sve što mislim i što ne mislim i što sam mislila da neću nikad ispričat. Ali generalno sam uživala i ovaj, želim ti svu sreću i hvala. Naravno zovi ako nešto treba pomoć. Obavezno. Hvala puno ljudi, vidimo se sljedećeg petka. Ćao se. E sad, kakve su minđuš? U moje uši su sigurno crvene.